ugasi televizor. Slušaj radio Snaga naroda. Skype adresa snaga.naroda2 3615 361 pozivni za Beograd 011. Dobar dan, slušate emisiju Dnev Srbije, ja sam Milan Milenković i... Majice si lep. Od tebe sam lepši i kad plačem. Nemoj da lažem. Da svakako neće doći do povećanja poreza, neće doći do smanjivanja plata. I da si ti muzič. I 200.000 novih radnih mesta. Pušte neku muziku, neko nam upada u program. Gde baš ovo nađe? Pogazit ću obećanja. Ko laže, taj krade. Bože, Bože, kuda ide ova zemlja? Mi ne idemo nikud i ne radimo ništa. Pa što smo mi onda? Mi smo jedna velika hipnotisana gomila. Ne, bravar je bio bolji. Ajde, počinji više emisiju, ti bi ovako mogao da ulazka u Evropsku uniju. A to će biti za... Da, naša vlast mora da ispuni gomilu uslova. Oni samo moraju da ispune one uslove koje im ja propišem. Lako je tebi, Vojvodo, ti imaš tri obroka dnevno. Nego ajde poručimo nešto Evropskoj uniji, pa da počinjemo. Zašto me vređaš, draga, kad si i domo? To je to, poštovani slušalci. Dobar dan, slušate novo izdanje emisije Gnev Srbije. Ja sam Milan Milenković, sa vama sam do 14 časova uz moju tonsku snimačicu, sad već pomalo legendarnu Nikolinu Despot. O čemu ćemo danas pričati? Odabrao sam neke teme, u 12 ćemo imati gosta Dejana Živanovića, advokata, jednog momka čije ja mišljenje uvažavam, veoma uvažavam. Jedno trezveno onako razmišljenje o stvarima. Dakle, brojanje glasova traje i trajaće do posle praznika. Nije to samo po sebi nešto strašno. Iz prostog razloga, ja sećam kad su u Americi brojani glasovi za predsjedničke izbore, pa se 3 meseca brojalo na Floridi. Nije to samo po sebi, ne bi moralo da bude strašno. Druge neke stvari su tu u pitanju. Primetili ste kako se dešava već da je Šešelj ustao u odbranu izbornih rezultata. Kaže, sprema se krvoproliće, kaže Kurir. Nema naravno ništa od krvoprolića, to je senzacionalistički naslov, kakvo crno krvoproliće, kakvi bakrači. Ali dobro, onako, to prodaje novine. I sad Šešelj kaže, otprilike, kaže, Šešelj upozorava desetine hiljada besnih četnika na ulicama ako Vučić podlegne pritiscima. Ne znam gde su mu bile te desetine hiljada četnika onomad na mitingu, bilo ih jedno 4.000 svega, što četnika, što ovi koji nisu četnici, valjda nisu i četnici. Sećam se kako je Šešelj gađao avijano Teslinim oružjem, kako je 300 čuda tu. Naravno, pristalice odobravaju takve laži, misle to nešto dobro, kakve crne desetine hiljada četnika, kakvi bakrači. Naravno, istog trenutka počinje paljba, samo pokažem koliko je naš politički život prljav. Prvo Šešelj počne s ovim nebulozama, a onda se na njega grdni patrioti se obruše na njega, pa se sete da je Hrvat, pa se sete da je ovo, pa se sete da je ono. Navode se čitavi telefonski imenici iz Zagreba, ko se sve preziva Šešelj. Ubi Bože, sad na njega, pa frka i povika. Ja pokušavam da se setim, ma znam sigurno. Preno, kad se Šešelj vratio iz Haga, boga mi, svi patrioti pojurili kod njega, ga pitaju loći u koaliciju. Tad nije bio Hrvat, tad nije bio ovakav i nije bio onakav. Šta hoću kažem, beskreno malo principijelnosti postoji u srpskoj politici. Tad je Šešelj bio dobar, sad više nije dobar. Znači, da li je neko dobar ili ne, ne postoji nikakvo merilo. Samo zavisi gde je u odnosu na nas. Isto to važi i za Šešelja. I Šešelju neko dobar, neko nije dobar. Sve zavisi od toga gde se on u ovom trenutku nalazi. Postoji samo relativni položaj, ne postoji apsolutni položaj. Tako da ovo je vrlo interesantno kako je sad krenula paljba na obe strane. S tim što moram da kažem da Šešelj
razmišlja, za razliku od mnogih drugih, Šešelj razmišlja prilično ozbiljno. Dakle, ono što Šešelj hoće, po mom mišljenju, i što je potpuno dobra logika, druga je stvar ko je Šešelj i kakav je Šešelj, hoće da ovlada, da on postane ponovo gospodar patriotskog krila u Srbiji. Da on bude apsolutan na patriotskoj strani. To je misao koja ovim drugim patriotama nikad kroz glavu nije prošla. Iako sam više puta razgovarao sa raznim ljudima sa te patriotske scene i govorio im da je to jedini put, da ovladaš patriotskom scenom. Ne da ti imaš 3%, a rušiš Vučića. To je vrlo neozbiljno. Ti moraš prvo raščistiš pol na patriotskoj strani. Pa onda da razmišljaš o tome šta ćeš. Dakle, budeš apsoluta na jednoj strani. I Šešelj to radi dosta dobro. Naravno, skandal majstor i uvek uz pompu, galamu i tako dalje. Sve to glumatanje jedno veliko. Niti ima tih četnika, niti on može nešto da uradi ozbiljno. Niti je Srpska radikalna stranka ikada, za 20 i koliko godina postoji kvarat veka, nikada ništa ozbiljno nije uradilo u tom smislu kao neki prepad i frka, tuča. To se nikad nije desilo. To je jedna u političkoj praksi, dakle, malo fali pa ko pozorište, akademska stranka. Dobar dan. Da, Milanče. Zdravo, zdravo, Bane. A ispred prodavnice tuča? A jel ima i to? Ne, jeli, hoćeš da opet nagrabusi u nas dvojica? Što? Pa jesi krenuo, kritikuješ koga ne treba. Ma ne, ja kritikujem jedne i druge. Šali se, vore, nego pravo si ti ispravana ovaj, ta logika, jer pazi, nije slučajno što je za Šešelja, uopšte ne ulazim da li je tačno ili nije, samo ajde kada već govorimo o sklopu, ovaj, što je za njega Sanda izdajnik, sad je postala i luda žena, ne znam, besno pile, ne pojma šta, a Dveri koji su koalicioni partner, jel, njen, to je nešto fluidno, nešto ni riba ni devojka, ni se šije, ni se para, ni se tera, ni se vodi, ni se stranka, ni se pokret, nešto tako, znaš, bljak, što bi rekli klinci. Tako da, u tom smislu on hoće da ih izbaci, a usput da se ne vidi, ovaj, jako je pao sneg, da se ne vidi trag tako dobro, usput kači ove koji su, njemu nisu smetnja nikakva, jer će pričati različitu priču i on će biti dovoljno jači da može uvek da, što kažu, da ih otreska u skupštini, to su ovi Čanak, Čeda, Jojoba. Oni su mu nebitni, ali da ne bi ispalo da se samo na ovo je fokusirao, ajde usput i njih. A te priče o masovnim izlascima, ma to, toga nema ništa. Ma naravno da nema ništa. Gde su mu bili na ovom mitingu? Bilo je 4-5 hiljada ljudi ukupno na ovom mitingu i to sa plaćenim prevozom. A to ti tako je jedino da što je pošteno na tu temu rekla je Sanda Rašković kad je rekla ako me budu davili ja ću se derem. To je jedino što verujem. Pretpostavljam da bi se svako davio kad, o, drago kad ga ovaj pridavljaju. Ma, nema ta posla ništa. Pa mislim, to naravno, i hvala Bogu što neće biti ništa. Međutim, jutro sam malo slušao ove drugare tvoje, Petruće i koleginicu njegovu. Da? Ili ja nešto nisam dobro razumeo, ili Petrući nije. On reče, u 15 izbornih jedinica se ponavljaju. Ja koliko vidim na Kajronu, na 15 biračkih mesta. 15, nikad se ne ponavlja u celoj izbornoj jedinici. A mislim, na 15 biračkih mesta. Biračko mesto je, recimo, jedna učionica u osnovnoj školi. Ma da, jedna izborna jedinica možda ima od jednog do 101 biračkog tako mesta. Tako je, recimo, moja opština Palilula, koja je tako među većim u Beogradu, znam 2000-te, pretpostavljam i danas da isto, negde 150, da li 7, 8, 9 biračkih mesta imala. Prema tome, to je desetina jedne beogradske opštine. Jeste. Koliko to može sada u krajnjem nekom zbiru, šta god da se tamo desi u ponovljenom ovaj, u tom ciklusu, da izmeni na nekom nivou Srbije, ja to ne znam da li je to dovoljno da se skine ako treba Dverima šta treba, jer vidim da reče Sanda Rašković jutros isto, ovaj, to sam zakačio malo, da je čak ona čula da je za njihovu koaliciju prognozirano da padnu tačno na 4,75. Da se kao ovi glavešine i bitni ljudi iz vladajuće koalicije, još uvek vladajuće, jel, i potencijalno buduće, svakako hvališu po Beogradu, kao mami ćemo, ovako ćemo, drugovi, onako ćemo, pa eto, otprilike njih su tu zacrtali na 4,75 kao da ih skinu, to je prava mera, eto, izvinite za malo, ali šta da se radi, znaš, mislim, za jedno oko i končora, otprilike tako neka priča. Glavni problem svega ovoga nije koliko je ko dobio, nego što ti više nemaš instituciju u zemlji koju ćeš verovati da je neko uopšte nešto dobio. Pa kome sada? Kogo ti kaže, ti ćeš reći laže. Pa pošteno, ajde sad kome? Nikome, pa potpuno sam svestan toga, ja ne verujem nikom. Sećaš se da je neki izborni štab, odnosno kako sad Rusi zovu RIK, recimo, ovaj, prebrojao nešto bre i Sibira u roku od 15 sati. Da. A ti ne možda prebrojiš ovde iz Vranja
ili eto uzmi da je to najdalje iz Subotice, ne možeš prebrojiš 5 dana, mislim. Ajde, očigledno je u pitanju sad ugovaranje raznih cenzusa i ta 1,5% koji nije prebrojan, sad se drži u fioci, to ne mogu prebrojiti nikako. Tako je. 1,5%, ajde sad ne znam koliko može bude, ali to je negdje 45-50 hiljada glasova, ja bih ih prebrojio od ponedeljka do danas. I to sa puno odmaranja. Kafa i to sendvič. Sve redno. I u celoj toj priči, dakle, čeka se nagodba neka, a čime je nagodba? Dakle, ja mogu da mislim da su ovi prešli cenzus ili nisu prešli cenzus. To je neko moje mišljenje, jesu ili nisu. Međutim, prvo što mi je palo u oči, a pretpostavljam dugo si i ti u ovome pa gledaš, negde uopšte nisam video mnogo trubača. Video sam kod SPS-a i kod naprednjaka. Nigde drugde ja nisam video trubače, veselje i slične stvari, jer svi oni imaju zapisnike. Ma bre, znaju, nego to su ti priče, a gde su ti džakovi? Što nisi istražio izbornu, znaš, to je posle, što mi nisi svirao penal, da li je Barcelona oštećena protiv Atletika ili nije, mani se zemlja čoci na kraj, mislim, ne bi trebalo tako da bude, postoji i ta mogućnost da ljudi se i žale i vode upravne sporove i tako dalje, nije to slučajno stavljeno u zakon, znaš, da bi se štitio i ta izborna volja koja trebalo bi da je svetinja i tako dalje, sve mi to teoretski znamo. Međutim, praktično dešava se eto to. Meni je samo mutno što to što su Dveri prebacilo je 150 glasova, a ovi, ne znam, 0,3 i otprilike 1000. Tako nešto je izveštaj neki bio. Prema tome, gde baš tih 150 na nivou cele Srbije, znaš? To, eto, to ti je na mojoj opštini po jedan glas na svakom biračkom mestu. Tako da, ja. Vrlo je to. Pazi, može da se desi. Može da se desi. Ko bi rekao će Kecman da Cibonion u trojku? Pa je ušla iz njegovog reketa. Mislim, svašta može se desiti. Ali previše slučajnosti. S druge strane, 13, čini mi se, bi dobile Dveri poslanika sa ovim. 13 bi dobio Čeda, Čanak i Boris. To je 26. Radulović, koji je takođe tesno prošao i kao iznenađenje, on mislim da ima 16. Da. Njega teško će skinu. Ali 13 i 13 je 26. Burazeru, malo li je? 26, pa to se tali posle i od toga... Po tom tu, eto ti 18, 17, 18 Vučiću. Tako je. Prema tome, uopšte nije neozbiljna priča. I nije problem, on će imati, evo već je najavljeno, Mađari ulaze 100%. Znači on sada gnječi Dačića, nešto ga dribla, maltretira, imaju oni neke svoje stare račune i tako dalje. Jes malo po našoj grbači, ali dobro, ne možeš da izbegneš. Međutim, poenta je, ne treba da bude neko ko će da se dere u Skupštini. Koliko god mali bio, koliko god bio 5-0-0 ili 5-0-3 ili kakav god, neću da te vidim, smetaš mi. Znaš, i muva nije nešto što može tebe i mene da ugrozi, pa kad počne da se on zara oko glave, nervira te. Jest. Znaš, tako da, šta će mi to u životu? Hoću mir, hoću stabilnost, hoću liderstvo u regionu, hoću da naši penzioneri napreduju, da su sve zdraviji, mlađi i lepši, da deca imaju posao. Neću da mi neko to kvari, sreću i tako dalje. Znaš, tu će biti Šeki koji će onako protokolarno da se dere. Sad, s druge strane, kad bi recimo ušla Sanda i Dveri, ja mislim da bi Šešelj više vremena i snage trošio za neke rasprave s njima. 100%. Znaš, tu bi bilo, ono, Vučić bi išao pod ono Kartaginu treba razoriti, a čitav govor bi bio jevi bevi izdajnici jedni, ti radiš za, ne znam, Engleze, ti si, ne znam, ovo ti stara si... matrica. E, tako da, sad, ko tu koga prevari? Jer vidiš da je on počeo sad kao Ford, njemu će smetati Dveri. Ma ajde, molim te, nemoj pričaš, mislim, nema pojma o tome, nego takav je neki trenutak, sad tu svako vidi neku šansu, ti znaš kako je kad je voda mutna. Tu onda, znaš, i neki Klenčić postaje nešto, i neki Čikov postaje ozbiljna riba. Znači, svako misli da tu, sad ako ne čapim, gotovo je. Jer ovo su posljednji trzaji. Znači, ko sad nešto ne ušićari, istera nešto svoje, posle toga kad dođe do onoga potvrđivanja mandata i ostalog, na putu igumane priča je ispričana. Tako da verujem da, bez obzira na svo prenemaganje onog predsjednika Rika, koji kaže, čovjek, ja sam neobavešten. Pa, prijatelju, trebalo bi bar da si obavešten do te mere da je to rečenica koju ne smeš da kažeš u Srbiji, ukoliko nećeš da budeš predmet ozbiljnog zavitravanja. Ja sam neobavešten, mislim, to zna se ko je rekao i kojom prilikom. Prema tome, kako možeš da budeš? Kao pa ljudi ulaze i unose. Čekaj bre, pa i na stanici se železničkoj zna neki red. Ne može da unosi u vagone ko šta hoće i šta mu dune, nego ide po nekom redu. Prema tome, to su sve, što ti kažeš, kome verovati. Hoće ljudi da veruju.
jednog momenta moraš da kažeš da je neka presuda pravosnažna i da je nešto gotovo i završeno, izbori, proglašeni rezultati. Međutim, teraju te prosto da si ubeđen da je sve hoštapleraj. Da izbora uopšte nije bilo. Pa, zapravo izbora nije ni bilo. Ja mislim, ali ne, ali ne mislim u tom smislu u slobodne volje, nego da uopšte se niste, znaš, do te mere se sve obesmišljava da ti počinješ da razmišljaš da li sam ja lud ili se nešto odvija mimo mojih očiju, a meni na televiziji, znaš, kao u Velikom bratu serviraju da smo pobedili Okeaniju i, ne znam, Južnu Kaledoniju i neke gluposti. Tako da danas je to kao taj neki valjda konačni dan. Nije, evo kažu, prebrojavat će se i posle praznika, će se tek znati. A da, tako je, da. Reče i Petrući, danas to je trebalo... To će agonija biti još. Pa čekaj, ali to znači onda, nešto reče u sredu, čini mi se da su njih dvoje pomenuli, to znači 10 dana. Pa slušaj, neka ima, recimo, do Niša ima 200 km, ali tako? Da. To je 20 km, da nosiš peške, ne moraš da budeš tatarin na konju. Ja. Ti znaš kojim hodom vojska ide. Pogotovo kad je usiljen i marš. Ali ajde, nek nisi u formi. Šetaj se normalno. Možeš pređeš 20 km dnevno. Da, bez ikakvih problema. Kod šale. To ti je 4 sata onako, 5 sati recimo nogu pred nogu. Pa dono bi ga peške iz Niša. Pa koga zeza? On možda ne može da ima formalno to u ruci. Ali bre, ovo je vek interneta, ovo je vek mailova, ovo je vek čuda. Čega god hoćeš. Znači, jednostavno, može da mu se donese, mislim, taj put donošenja traje koliko od Vranja kolima treba da se dođe, jedan auto pođe ili kombi, pokupi sve to i dotera. Pa nisu to bilioni glasova, mislim, nisu ovo prvi izbori, aman. Nema, cela predstava se izvodi, samo sad pitanje ko i zbog čega izvodi predstavu. Šta je moj utisak i s njim ću da završim, da se još neko javi dok ti nađe gost. Pozdravi Dekija, kad dođe, a šta će se desiti? Do te mere će se zgadi sve ljudima. Da kad bude ta sreda, četvrtak idući ili šta već. Niko više glavu krenuti neće. Reći će, idite u Bestraga, više me i ne interesuje. Ni ko je ušao, ni ko nije, ni da li je bilo krađe, ni da li ste se dogovarali, kupovali, trgovali. Daj više, skinite mi se s grbine da recimo mogu da gledam crtane filmove, razumeš, ili da igram domine na Kalemegdanu. Znači, toliko će da postane besmisleno i bezvredno da će, i bit će zaboravljeno. I oko čega je nastao spor? I ima li uopšte spora? I ko je krao? I da li? I kako? I ko s kim se dogovarao? I kome odgovara šta? Dajte više, završite, znaš, ako treba se umire, nemoj da se mrcvarimo, da nestanemo i da se ta priča okonča i neki ide bez traga, znaš, do sljedećih izbora. Verujem da je to neki put i da se dobrim delom i na to računa. E sad, zašto? Nije nemoguće, ali pazi, Bane, za regularnost izbora, bez obzira šta ja o kome mislio, za regularnost izbora je odgovorna jedino vlast. Isključio. Ne može opozicija bude kriva za regularnost izbora. Možda opozicija nije najbolja na svetu, znaš i to, ali to je tako prosto, vlast odgovara za regularnost, ne opozicija. Opozicija je imala pravo da izvede svoje na biračka mesta i da se valjaju po patosu. Tako je. I ne možeš da je zameriš. Dužan si da obezbediš između ostalog i pandure koji neće dozvole takvo ponašanje, koji će da eliminišu ljude koji prave nered ili razbijaju prozore na učionicama. Znači, mogla je da radi šta hoće. Posle ne bi smjela da kuka kad je pogode reperkusije zbog takvog ponašanja. Ali, jednostavno, ne možeš, kao što za duge sudske postupke, ne može da bude niko odgovoran osim sudije koji sudi. Mogu neke jajarenja, obstrukcije, jednom, dva puta ti progleda kroz prste, ali generalno ne godinama. Tako i ovde. Onaj u čijoj ruci je nož i pogača, ne može mene da krivi što sam krivo sekao. Pa tome ako si ti za sve odgovoran, i kad god ja hoću nešto da ti kažem, bolje bi bilo ovako, ti kažeš, čuti, zna se ko je nadležan za to. E sad si, ako si nadležan, onda ta nadležnost... Pa mislim, podrazumeva i rešavanje problema, a ne samo da bi se praviš važan i pumpaš se. Tako da vidjet ćemo šta će biti. To kod nas prolazi, to je izgleda jedno važno pumpati se i praviti pa se. Pa naravno, ali sad šta ćeš to? Ja. Ajde, druže, čujemo. Ajde, prijatno, Bane, zdravo. Živio. Da. Kaže, Rade, samo trenutak, ovo je čitava poema Rade, piše, kaže, Vučić je sunce, Vučić je cveće, Vučić je brašno što baka u kifle meće, Vučić je vazduh, Vučić je voda, Vučić donosi decu, a ne roda. Vučić je vetar, Vučić je kiša, kad on grune sve se stiša, Vučić je mama, Vučić je tata, Vučić je volim ko sestru i brata. Vučić je tužna misao koja se pleše, Vučić je najtužniju decu teše. Vučić je vredan, Vučić je predivan, Vučića volim i nikom ga ne dam. Vučić je istok, Vučić je zapad, samo čekam da vikne svi u napad.
Vučić me grdi, Vučić me teši, volim ga kad se setno smeši. Vučić je hrabrost, Vučić je majka, sa Vučićem Srbija postaje bajka. Vučić je oseka, Vučić je plima, blago onome ko Vučića ima. Vučić je Prizren, Vučić je Knin, Vučić predvodi pobednički tim. Vučić na zemlji, Vučić na nebu, Vučića bih mazao po belom hlebu. Vučić je pametan, Vučić je jak, sa njim bi ti i mama i tata dali da ideš u mrak. Vučić je nežan, Vučić je strog, Vučić je meni ko neki bog. Skromno, ali od srca. Ne postoje, kaže Ranko, izborne jedinice. Izbori se odvijaju po čistom proporcionalnom sistemu sa cenzusom i cela Srbija je jedna izborna jedinica. Kaže Ranko, dobar dan, čika Milane, kako ste danas, kaže Bobi, i kaže sledeće, kršite ustav jer ste na mesto predsjednika RIK-a postavili Đurđevića, koji inače bio član glavnog odbora SNS-a. Nisam siguran da to prekršaj ustava, možda jeste, možda nije, stvarno ne mogu da kažem sad da li jeste ili nije. Mislim da se time ne krši ustav, mislim da ustav ne kaže da sad on mora bude nešto ovako, jes ili nije, ne znam. Ne krši se ustav, ali u svakom slučaju potpuno je sve jedno. Jer oni su mogli postaje, recimo, i nestranačku ličnost, Bobi. Eto ti ga dobar primjer Lazanski, nestranačka ličnost. Upregnut u kola jedne stranke. Tako su mogli postaviti nestranačku ličnost i da ga i dalje kontrolišu. Ovde nije to bukvalni, nije to direktni problem. Ovde je problem hiperpartizacija Srbije. Sve je pod kontrolom stranaka. A stranke pod čiju su kontrolom, to je drugo pitanje. Međutim, u suštini, na to se svodi cela priča. Dejan Đurđević, mogli su postaje bilo koga na to mesto, isto bi se ponašao kao Dejan Đurđević. Jer dugo je zato što je došao na to mesto. Dobar dan. Halo, dobar da? Dan. Vladimir ovde. Zdravo, zdravo, Vlado. Poštovanje, kako je? Kako mora biti. Kako mora biti, pa da. Pa je ovako, Vučić definitivno hoće da potopi dveri ispod cenzus. Ja mislim da su oni osvojili dovoljno broj glasova. Be, to ne možemo znao. Možda da. Jesu, možda nisu. A to jeste, pazite da vam kažem nešto. Koliko ima biračkih mesta na teritoriji Republike Srbije? 9000, koliko ih ima? To tako. E, imamo sad, hvala Bogu, svako ima mobilni telefon od 3,5 megapiksela, slikaju se, znači, birački zapisnici iste te noći i već ujutru u 9 sati na osnovu toga, znači, pošaljate na server, na kompjuter, pogleda se, izračuna se i to je to. Pa što to onda nisu uradili? E, pa to sad... Kad imaju. Da. Ja. Ozbiljno je pitanje, da. Kažem ti, nisam nigde video trubače. Da. A ne, ali nešto drugo sam se hteo da se javim na malo višem teorijskom nivou sam hteo da te pitam. Šta sad može, bez obzira da li su dveri bilo ko druge, u Srbiji u ovakvim okolnostima, evo sad desila se recimo izborna krađa, šta može jedna mala partija u tim okolnostima da radi? Da li, odnosno, da li može, ako pozove narod na ulicu, da li taj metod pritiska može bilo da urodi ploda? Nema toga ništa. Nema ništa. Ali najbolje što mala partija može da uradi, ako mene pitaš, je da ne učestvuje u izbornom procesu. Da odbije da. Izbore, da kaže vi ste ovakvi i onakvi, a ne ono sile mraka i haosa idemo sa vama na izbore. Da. Pa posle kad se ukake, kao nisu regularni izbori, znaš. Čekaj bre, stani na stanovište. Znaš, ti si dao legitimitet da. Nekome. Da. I sad, ja sam tako ti dao legitimitet, ali ti si krao, ma nemoj. Da, pa to je najbolja odbrana od svih ovih, kao što niste izašli na izbore, pa... Vi ste izašli 57%, koliko? 57% je izašlo. I super sad. Ste uradili, eto. E, ništa sad, kome da se žališ? Da odeš u Moskvu, oni će da kažu, pa dobro, u redu, ali 57% ljudi je izašlo, izbori su legitimni, većina je rekla. I zdravo, doviđenja. Doviđenja, Amerikanci će to isto da kažu, još i više. I šta sad, drugi ljudi isto ovde u Srbiji moraju da, da se snalaze na ovom tržištu, da preživljavaju. I kome će da se žale, ajde. Kako se odbraniti u sistemu u čije su institucije razorene, koje zapravo ne postoje? Ma nikako, to ja. Jednostavno, zato kažem, ne znaš kome ćeš da veruješ. Ti ja sad, možemo da pogađamo ko je imao i nije imao cenzus. Da. Ali poenta cele stvari je da Bog Otac ne zna ko je imao, ko nije imao. I da. Nikom se ne veruje da će reći da, tako je bilo. Pa evo, postako si mi na razmišljanje, kad si govorio, kad si izađe na demonstracije, policija praktično ima uvežbane algoritme. Ako da se desi frka, da se to jednostavno razbije. I sa 5000, i sa 10, i sa 15000 ljudi na ulici, i sa 50000, evo, u Grčkoj, vidite, tamo je kudikamo agresivnije nego ovde kod nas.
I opet ne mogu ništa da uradim. I ne mogu ništa, evo, 7 godina, baš sam gledao preko YouTube-a snimke, ovaj. Ništa, izađe policija, guta se suzavac, to oni kao nije neki anarhisti tamo, gađaju ih sa onim molotevljivim koktelima i ja ne vidim da su oni bilo šta postigli. Šta više, ovaj, ako bi zaista došlo do neke frke, ja čak mislim da bi grčka vojska izašla na ulice. Bez ikakve problema. Da, ovaj, čitao sam nešto istoriju preko Wikipedia, one, kako se zove, Sinn Féin, po onoj terorističke organizacije, dok je još trajao hladni rat. Sve su to bili neki sukobi koji su trajali 20, 30, 40 godina. Recimo, uzmemo sukob Palestinaca sa Izraelcima. Šta može obična masa ljudi protiv sistema? Protiv modernih, oružanih policijskih snaga? Ako ćemo da idemo na tu varijantu, da idemo, znači ono, dođu ljudi i kažu idemo da se bijemo i tako dalje, ma to je lako reći. Može malo i može mnogo. Kad nemaš orijentaciju, to je glavni problem i ovde i svuda, nemaš orijentaciju, ne znaš šta hoćeš. Hoćeš da. I da prdneš i da se stisneš, hoćeš i da učestvuješ u izbornom procesu i da budeš protivnik režima i da obediš sutra režim da je krao i da mu priznaš da vodi izborni proces. Znači, šta zapravo hoćeš? Zapravo hoćeš da sebi pribaviš neku dobit i to je cela priča. I posle, kad se to ne desi, e, onda je kriv ovaj, kriv onaj. Znaš kako to već kod Srba ide? Pa ne može, ne može se, znači, u lakovanim cipelicama ovaj, da se čovjek bavi politikom i da menja ovakav sistem korumpirani koji ovako pustio duboko korene kod nas. Pa, vre, svi su oni, znači, neozbiljni. Znači, gledam Čedo Jovanovića, njegovu izjavu kaže 96. godine ja sam ušao u politiku zbog izborne krađe. Stvarno. Pa ajde sad izađe na ulicu. Ajde malo sad, pi pendrek da vidimo. To ajde, su... pošto, razumete što hoće da kažem, on da brani ništa. Liberalno društvo, ma nema ništa, to sve konstituciju, ustav, pravila igre demokratije, odlično. Ali ajde sada položite svoju kičmu za to. Svi, i Sanda Rašković Ivić, i Boško Obradović, i Čeda, i Čanak, i Saša Radulović, naravno. Kajde, da, pošto, pričate, da, pošto pričaju o tome da se, kad budu došli na vlast, da će izgraditi institucije, to je lako reći kad ja budem došao na vlast. Ali kad nisi na vlasti, kako ćeš da nas ubediš da se boriš za izgradnju institucija u Srbiji? Ako ne želiš da izađeš iz udobnih cipela, i malo da izađeš na ulicu, malo u zatvor da se ide. Zato kritično nedostaje, jesi primetio, u svim našim pričama, kritično nedostaje jedna priča. Svi imaju detaljne ekonomske programe, svi znaju šta će da urade. To je već onako, znaš... Pa, to baš i nemaju nešto detaljne ekonomske programe, ali dobro. Ma, kažem, razradili su sve 15. korake, samo prvi nisu. Drugim rečima, kako vi mislite da dođete u poziciju, to je ako se sećaš, ja to pitam ljude kad mi dođu u studio ovde, političare. Da. Dobar, sve to lepo, sve vi imate odlične planove. Kako mislite da vršite vlast? Jer srž je vršenje vlasti, a ne dolazak na vlast. Kako mislite da vršite vlast? Da. Koje su to poluge moći kojima vi mislite da ovladate u nekom trenutku da biste vršili vlast? Da. Ha. To je glavno pitanje, jer sva druga pitanja dolaze posle toga. To je jedino smisleno pitanje. Znači, dobro, braćo, rešili ste, uzeli ste vlast, probudili ste se jutro. Šta ćete raditi? Kako ćete, na primer, da oterate strance, NATO, sve one koje ne volite? Kako to mislite da uradite? Hajde, pa, mi to uopšte nećemo i da pipamo uopšte. Nećemo, zašto to diramo sad, da to radi za nas i doviđenja, bre, to. Pa da, dobro. Kako objasniti fenomen Vojislava Šešelja? Znači da on 26 godina može da pravi cirkus uvek i uvek naći se ljudi koji će glasati za njega. Evo, za mene je veliko iznenađenje da on može posle svega da dobije 7-8%. Ja sam mislio da će tu da bude negde oko cenzusa i eto, ne razumem. Znači, ajde, u Miloševićevo vreme koliko ima? 82, 3, 4... Znaš šta, Šešelj vrlo dobro, odlično se igra, tako ja bar to vidim, odlično se igra etnopsihologijom srpskog naroda. Pričao sam pre neki dan, Šešelj je daleko od toga da je i glup i naivan i tako dalje, veoma je sposoban. Ne, pa ja sam na ovom radu, ja sam rekao da... Znaš šta je paradoks u celoj toj stvari? Njegove pristalice ga vole zbog onog najgoreg u njemu, a ne zbog onog najboljeg u njemu. Pa slušajte da vam kažem nešto, Šešelj je Rišelje. Znači, on je Rišelje za unutar partijsku politiku, znači za unutrašnju politiku, za partijski život. On se tu pokazao neverovatan. Znači,
Govorili su za Đinđića da je makijavelista, ma kakvi. Vojislav Šešelj ti je znači slika i prilika onoga što je Nikola Makijaveli pisao. E sad, kad bi on samo bio mogao da bude kvalitetan političar za srpsku naciju, da bude državotvornije u međunarodnim odnosima, to bi bilo super. Ali on je uvijek bio igrač Rišeljeja, ali da bude na nivou srpskog uvijek gatara. Je pitanje za svakoga, je prvo pitanje, Vlado. Šta ti hoćeš od bavljenja politikom da dobiješ? Šešelj je odgovor na to pitanje sebi dao davno. Da. Znači, on tačno zna šta hoće od politike da dobije. Onda je hteo, on je odavno mogao da bude vladar Srbije. Pa mogao je, ali Šešelj je sebi dao odgovor druge vrste. To je to. Znači, Šešelj je rekao, na primjer... Koliko su se samo ljudi javljali kod tebe u emisijama, oduševljavali su se, znači, Vojislavom Šešeljom. Malo ga pecneš odmah, znaš, nešto ne smeš da prigovoriš i tako dalje. Evo sad, volio bih da vidim kako će sad objasniti ove njegove poslednje izjave. Vrlo jednostavno, što misliš? Koje su samo na jedan te isti kalup, zato što mnogo brzo zaboravljamo. On 90. godina kakve sve izjave govorio. Govorio za Miru Marković da je crvena veštica, pa posle toga je do smrti će je braniti. Ma sinko, kad su oni progutali da ćemo mi gađati avijano teslinim oružjem, da. Šta je problem da se proguta bilo šta posle toga? Da. Znaš, nemoj da imaš iluziju nikakvu. Meni je to jasno. Sve može, bre. Gađat ćemo avijano, teslinim oružjem, aj zdravo, bre. I još, više puta sam ovde na ovom radiju sam se javljio i govorio sam, znači ja jednu partiju ocenjujem kako ona vodi politiku na nivou lokalne samouprave. Ja znam srpski radikali šta su radili ovde dok su bili u Boru. I tu sam ja izgubio svaku vrstu iluzije o tome da, znaš, o tom nekom njihovom srpskom nacionalizmu i tako dalje. To je, znači, ono, daj da se ja dočepam i posle toga držite se svi dobro. Ma kakav crni nacionalizam, pre svega. Šešelj se izborio za jednu vrlo važnu stvar, samo što to ovi danas ne kapiraju, ovi koji se danas bave nacionalnom politikom. Šešelj se izborio za to da on bude ovlašćeni tumač šta je srpska nacija uopšte. Da. Znaš, oni to nisu uspeli da nametnu. Šešelj je to uspeo da nametne. Naravno, jednako je besmisleno da to bude Šešelj i da to bude bilo ko. Mislim, znaš, prosto, da. Srpska nacija se ne definiše po političkim partijama. Da. Ali Šešelj je uspeo to da nametne i ovi sad mogu da ga mrze. Da. Dakle, kaj je, vidi ga, ne valja cijan šta to radi i tako je. Može i tako da se razmišlja, ali Šešelj je uspeo da se nametne kao ovlašćeni tumač nacionalizma. Pa ja sam govorio koliko je bilo jako naivno pre dve godine kada su iz Dveri pokušavali da naprave veliku koaliciju, jel, nacionalno-patriotskih snaga zajedno sa DSS-om i srpskim radikalima. Ja sam rekao, kažem, ljudi, vi ste toliko naivni da to prosto ne ide, znači neće, Šešelj, znači, ali pazi, s druge strane to govori o njegovoj snazi, znači njemu partija, on je bio na 74.000 glasova. Ni tada nije hteo sa Dverima da uđe u bilo kakvu koaliciju. E sad mi ne znam, možda on ima unapred neki deal. Verovatno da, ali ne menja. Ovo što ti kažeš je vrlo važna stvar. Šešelj odlično osjeća, to je ono što je važno. Šešelj odlično osjeća da ne sme da ulazi ni sa kim u koaliciju ako hoće da bude apsoluta na nacionalnom polu. Da. Znači, on je ovlašćeni tumač nacionalizma. Šta tu hoće neke Dveri? Da, i evo uspeo, on ima 7-8%, a ovi će uvijek da kaskaju. To je posljedica ozbiljnog nerazumevanja stvari. Znači, sad tu nema prigovora. Hteli ste da se igrate. To je glavni problem. Kažem ti, oni ozbiljno nisu razumeli politiku. Bar ne... Šešelj je mnogo ispred njih u tom razumevanju politike. Možemo mislimo o njemu šta god hoćemo, Boga mi ja i mislim. Monte su se malo, recimo, Boško Bradović, on je pisao tekst, onaj za, kako zove, Nova iskra. Ljotićevski list, to je kad beše 97. 98. on kad je nešto pisao jedan članak. I sad znači sa tih nekih velikih visina o hrišćanskim vitezovima, o pravoslavnoj teokratiji, o nekoj, ne znam kakvim, desničarskim ideologijama, spustio se sada na to da igra košarkašku loptu sa dresom broj 5. Da. Svi veliki principi su pali. Je li to priliči hrišćanskim vitezovima? Pa izgleda prilično. Znači, gledam, najmio je, njemu je to neko rekao, on se totalno promenio. On je promenio ploču. Znači, on ranije je bio, potpuno bio drugačiji, imao i retoriku i pojavu. A sad ovo baš sam gledao u kampanji, znači nekomu ono baš marketinško mu rekao, kaže, gledaj sad ovo malo, idi tamo kao sa klincima, igramo kao košarku sad i ono. Dobro, ajde, sve je to u funkciji
izvore i reklame i tako dalje, ali upravo govori protiv onoga zašto se zalagao za filozofiju politike koju je zagovarao i pisao o tome. To je, ovo sad što on radi potpuno je suprotno tome. Znači on se uklopio u taj partokratski sistem. Potpuno. Da. Pa potpuno. Juče sam pričao o tome, vjerojatno nisi slušao. Postojala ozbiljna sekiracija šta će biti sa Dverima ukoliko još jednom ne pređu cenzus. Da. Da će slediti raspuštanje, je li tako? E, da, čuo sam te to kad si rekao, ali zašto? Da. Ali zašto? 4,75 su imali. Je li tako? Koliko beše ono na đužđevdanskim izborima 2012. godine? Da ne ulazimo sad to da li je tad bila krađa, da li se Tadić spustio ispod cenzusa ili nije. Ali znači bili su tu blizu cenzusa. Da. Nije prošlo ni dve godine, evo prilika. Ali oni su već tada ušli u koaliciju sa DSS-om dok je još Vojislav Koštunica Trošni bio aktualan. A nije. Sačekali su oni promenu. Nisu ušli kad je Koštunica bio tu. To je najveća frka bila... Ona zajednička fotografija, Glišić, Obradović i Koštunica. To da, ali nisu. Oni su čekali da ode Koštunica. To se treperilo. Bukvalno, ja mislim da su više strepeli u Dverima nego u DSS-u ko će bude novi šef. DSS-a, pardon. Da, ne, tu mnogo su se ljudi tu razočarali. Ja mislim, kad bi Dveri sad samostalno izašla, pa oni ako bi uzeli 70-80 hiljada glasova, ja bih morao zaista da se zapitam. Pa, ovo je maskiralo, zapravo oni su imali oko 200 hiljada glasova, pa su onda imali oko 130-140 hiljada glasova. 168 ja mislim da su imali kad su bili najjači. Znači, na đužđevdanskim izborima. Tad su verovatno imali cenzus pa su iskinuli. Marta 2014. 125 hiljada bilo, znači negde 40 hiljada glasova su izgubili. Niko se nije tad bavio time gde ispariše glasove. Da se pitaju malo šta smo to radili, zašto su se ljudi razočarali i tako dalje. I posle toga kad se vratio Šešelj, to je sad efekat, jel? Haga, vrlo loše po Dveri i plus ova mala, kako zove, Milica Đurđević sa zavisnicima. Tako da, a po tvojoj proceni koliko, to će bude poslednje, pošto sam odužio, po tvojoj proceni koliko može ujedinjeni patriotski glasovi da bude? 500-600 hiljada, koliko? Pod izuzetno povoljnim okolnostima oko 600 hiljada, a verovatno negde oko 500. I nijedna, znači, od ovih nacionalnih stranaka nema program kako da proširi tih 600 hiljada. Ma nikad nisu ni razmišljali. Nego jedna drugim oduzimaju. Nisu nikada ni razmišljali. Znaš šta je tu problem? Najveći broj nekadašnjih patriotskih glasova se sakrio kod Vučića. To su bivši radikali. Da. I novo patriotsko telo se nikad nije oformilo, jer se nije oformila politička organizacija sa dovoljno širokom platformom. Samo ono što se šunjalo kroz srpsku patriotsku politiku posle Srpske radikalne stranke je ono što je definisalo Srbina kao čoveka koji piše ćirilicom, koji je pravoslavan, nije ateista. Znaš, suzili su Srbina, Šešelj je džene i džene i on je sužavao priču, ali ovi su suzili Srbina upravo na to biračko telo. Upravo su ga suzili na, ne znam, 150-200 hiljada ljudi, to je ono, ma ni toliko, ono biračko telo koje bi trebalo da je patriotsko po meri patriotskih stranaka. Da. I ti si sužavao, definisao si Srbina sve uže i uže, na kraju je to bio jedan tip koji je to... Ima osmoro dece, pravoslavan je, piše ćirilicom, zna Nikolaja Velimirovića na pamet, znaš, i pritom je četnik. I misli da je Milan Nedić bio vrhunska ličnost. I misli da je, da, bome, da je to glavna istorijska ličnost Nedić i Ljotić i na kraju si dobio 100.000 glasova za to. Da, šta da im radim, ajde. A onda plač, kao, borimo se za 5%, pa što se ne borite za 20%? Drugačije biste se borili. Politička scena je poprilično dosadna. E sad, čovjek bi mogao da ignoriše kad ne bi trpio posledice. E, to je to. Ali šta da se radi. Važi, prijetno. Veliki je. Deki, kaže, Vlado, uzdravlje, prijetno. Kaže, Dule, kaže, dobro, došli u rani kapitalizam, Dušan Toronto. Bolje vas našli. Kaže, Bojan, zašto niko ne petljio? Kaže da Vučić liči baš na ono što Srbiji treba, ali radi sve suprotno. Vučić je štetan. Osim ostalog, zbog toga što troši tu šemu na dugačak rok. Kad on padne, narodu će se ogaditi liderski sistem i opet će doći neka ekspertska guruntija. Buruntija, kako? Dobro si to rekao. Kaže, Dule, kad se Tito od rada umori, da ga moja pesma razgori, da ga moja topla ljubav sretne, kad pogleda na bokore cvetne. To je ono kao pesma Duška Radovića. O Titu, pa boga mi ni ovo Vučiću nije loša. Dule kaže dvorska luda Vučićeva za Šešelja, Miodrag kaže samo trenutak, mi ću da vidim
Razumeo sam ponašanje Šešelja pred izbore jer su mu bili potrebni patriotski glasovi, glasovi SDS-a ili drugih prozapadnih stranaka, te glasove on i onako nije mogao da dobije. Pitanje do izbora je bilo kako deliti patriotski deo glasača opozicije, a šta se sad dobija odstranjivanjem patriotskih partija posle izbora kada je seta glasova od 13 DSS Dveri pripadne SNS-u. Tu je jedini profit za SNS i on Vučića približava apsolutnoj većini u parlamentu. Ako se eliminiše SDS, to je još desetak mesta za SNS. Šešelj sa svojom partijom nema profita od ovakve postizborne preraspodele. Samo na prvi pogled one i nije u Šešeljom interesu. A da li je tako? Nije li važeći onaj najbitniji scenarij koji sledi svega ovoga, to je da je Šešelj saveznik i partner SNS-a. I dodaje Miodrag, a gde su tu Šešeljevi glasači? Kako da se džakovi krompira koje može premešta i pretumba kako hoće, ne pitajući ih ništa? On može. On se igra svojim biračima kako hoće. Šta god im kaže, za njih je to sveto pismo. Ali Šešelj dobro rezonuje, bez obzira na sve Mićo. Njegov rezon je dobar. On treba da se bori da ovi DSS i Dveri ne uđu u skupštinu. Njemu ne smeta ako uđu Čeda i Čanak, za njih ne kuka. Njih neće bije, njima neće izvodi četnike. Oni mu ne smetaju, ovi su mu prirodni neprijatelji. Jer zahvataju isto biračko telo kao i on. I sad on želi da ih izbaci naravno iz skupštine, jer onda će on biti jedini patriot u skupštini. Narod neće moći kroz prenose da poredi Šešelja, recimo, i Boška Obradovića. Onda će Šešelj biti gazda cele priče. Zato on to radi, bar ja tako mislim. Možda postoji neke zakulisne igre, ali ovo je rezon. Jer na kraju krajeva, šta god ja mislio i o Dverima i ome, Boško Obradovićima kudikamo zdraviju priču nego Šešelja. I sad u celoj toj priči Šešelju baš to treba, da dođe neko ko priča zdraviju priču, baš ga briga. Skype. Alo, Dule. E, Milane, zdravo. Zdravo, zdravo. Evo tamo nisi stigao do mog komentara, imaš jednu sličicu koju sam ti poslao. Pa vidio sam Šešelj, ono dvorska luda, sad sam pročitao. E, tako. Nisi čuo. Nisam čuo. Vi, Dule, ne pfatite pažljivo šta ja pričam. Izvinjavamo se. Vidi, ta priča koja je sad postala glavna, znaš, a to ti je još, to ti je opet spin da se malo zaboravi na neke druge stvari, znaš. Jer to je bilo, za mene to ništa nije iznenađenje, ja sam to očekivao. Uopšte se nisam iznenadio, jer to je verovatno sve bilo dogovoreno posle onog puštanja iz Haga i ko zna ko je tu kome dužan, verovatno je Šešelj dužan Vučiću nešto, znaš, tako da, to je to. Kome god da je dužan je nekome sigurno. Da li je to Vučić, da li je to neko drugi, veliko je pitanje. Tako je, sad, uostalom, onda je, znači, ako je dužan, on to mora da odradi i sad odrađuje, jel? Tako je. Šta ima tu? Nema tu zezanja. Ne treba se čuditi uopšte, znaš, pogotovo, zašto sam se u stvari javio? Pročitam negde neki gospodin kaže, nikome u životu više nije razočarao od Vojislava Šešelja. E to je to, vidiš. Ja ne mogu da shvatim da je nekome, neki političar, najveće razočaranje u životu. Mene može da razočara moja žena, ako ode s nekim drugim, da me razočaraju klinci, ako počnu da se bave kriminalom, da se drogiraju i šta znam, znaš. To su najveća razočaranja, bar ja tako shvatam, čoveka u životu. A zamisli, napisao, kaže, napisao, njemu je najveće razočaranje Vojislav Šešelj. A zato nam i jeste ovako. Zumeš? Da. A to je... Šta uopšte imate razočara? Šta mene tu ima da razočara? Bilo koji političar. Mislim... Može da mi bude simpatičan ili manje simpatičan i tu je... Ja ću mi dođe na 1. maj, baš me briga, mislim. Tu je kraj, tako je, tu je kraj. Razumiš? Ajde, da završim sa ovom temom. Ima jedna tema koja me ovako, baš onako, kako bi ti rekao, iznenadila, pa možda čak i malo pogodila, znaš, nađi mene neke teme da pogode, znaš. A to je imam tamo jedan članak, ovo Juri tamo u Leskovcu. Vidao sam, teo sam o tome pričam kasnije, šamaranje pelene i 300 čuva. Pelene. Pazi sad, dokle je to doteralo? Da oni teraju te žene, čak ima i slika tamo, sve lepe mlade žene, razumeš,
da one ne smiju da odu u WC, moraju da nose pelene i ovaj, ne smiju da se, ne mogu da se organizuju, ko zna šta im rade tamo, dobro, nije bitno. Ali ne mogu da shvatim da neko pristaje na toliko poniženje, da mu ne dozvoljavaju da, ovaj, da ide u WC, da nosi pelene i da ide ceo dan upišan da prostiš. Ja to ne mogu da shvatim. Pa, zašto? To svako mora da odgovor za sebe. Ti to ne bi trpeo. Ja ali znam. Ima ljudi koji to trpe. I sad postoje te dve teorije, moralistička kao stvarno nema smisla i ona funkcionalistička, pa nemoj da trpiš. Pa ja ne mogu da shvatim. A tu svako stoji sam pred odlukom, kako ti kažem. Nema jedinstvene odluke, svako stoji sam. Pazi još jedna stvar. One su tu iz Leskovca, okoline Leskovca i znaš. Pa čekaj, one sad nose pelene da ne bi bile seljanke, da ne bi ostali, da se ne bi udavale za seljake i da nisu ostale na selu, da bi bile građanke, jel? I sad idu upišane okolo... Shvatio si poentu iz udarca, ja znam mnogo žena sa sela koje bi džabe išle u grada rade, jer to im u selu diže status. Pa i to ne mogu da shvatim. Jes blesavo, ali je tako. To je neverovatno, ej, neverovatno. Pa vrati se bre na tu zemlju, ima paprike, tamo pravi, ima za izvoz da ide paprika. Bre. Više će zaradi nego u Juri. Samo jednu kravu da muze na kraju meseca ima veći inkas nego u Juri. Ima sigurno. I to nije posao koji radiš 8 sati dnevno. Znači, i druže moj, možda ide u WC kad je se prokten. Tako je. Tako je, ali ovo je, znaš, drugačiji status. Ja sam gledao žene iz bogatih kuća na selu. Kako idu da rade za sitnu lovu, samo zato što, eto, napirlitaju se, imaju drugačiji status u selu, bolje su od onih koje muzu krave i tako dalje i tako dalje. I, pazi, kad te neko zarobi, pa te kini, to ti je sudbina donela, to ne možda izbegneš. Ali, ako te neko kini za 20.000, to si sam izabrao. Pa ne znam, ja stvarno, bar da nemaš... Čekaj. Jel to znači da one nemaju izlaz? A imaju izlaz. Pa to ti pričam, sam si izabrao da trpiš, šta tu da radiš, razumeš? Ja ne, stvarno neverovatno. I onda, sad mi pričamo o ovim izborima, o ovome i šta je. Ma mi smo ovo zaslužili. Ja juče pričam sa ženom mojom i kažem, ona kaže kako, znaš, ona ispada u one koji se čude kako narod reaguje i tako dalje. Da, sam i moja čudi žena isto. Da, ma nema tu čuđenja, to ti je tako, to je preparirano dugi niz godina i dovođeni su do ove tačke, ih je život doveo. To nije uopšte banalna priča, to je mnogo ozbiljna priča. Jesu, ali to... narod koji pristaje da radi za 20.000, ja razumem, pazi, postoji jedan fond ljudi koji stvarno to mora da radi. Bez hleba je bukvalno i sve. Međutim, bili ti radije Mešo Malter ili radio Juri? Ajde čoveče, kako? Mešaš malter, ono, pa šta ti Bog da, razumeš, bar te niko, ne nosiš pelenu, niko te ne maltretira. Znaš, to je. Zašto ljudi hoće baš to da rade, ne znam. Ne znam. Ali pazi, ako se dođe do ove tačke, najveći što postoji i druga tačka. Koja je ta sad druga tačka? Ma, nema kraja tačkama. E pa to. Pristao si na ovo, ja sledeće je da moraš... Da, kaže, da? Kad neko mogao da mi kaže, gde je ta krajnja tačka? Da li uopšte ima, da li postoji kod nas krajnja tačka? Definitivno, istorijski gledano, ne postoji. Čitavi narodi su nestali, znači, tačku po tačku su nestajali, znaš. I na kraju nestali, znači, ne postoji krajnja tačka kao neka, znaš, od sad više ovako ne može. Ti si najjači. U trenutku kad te prvi put u firmi ti preskoče platu, recimo 90. godina, tad još imaš neku ušteđenu, imaš gajbu, niko te ne juri, ne juri te izvršitelji i tako dalje. U tom trenutku si najjače, kaš, ovako ne može bagro. Svaki sledeći put kad propustiš platu, ti si sve slabiji i slabiji, sve si mršaviji. Prođe 10-15 godina, ti više nemaš 1 evro ušteđen. Nemaš više firmu. Iznajmljuješ se na sat i na komad. E, tad si mnogo slabiji nego što si bio prvi put kad su preskočili prvi put i daju platu. Tako to ide. Da su prvi put graknuli, da su radnici, recimo, 2000-te, 2001. rekli, ma,
poljubite nas od pozadi, nema ništa od prodaje fabrike. Tako je, nećemo da radimo, gotovo, nećemo radimo kao tako. Ma nema vrima, se parkiramo ispred... Evo, fabrika prazna, pa neka radi sam. Tako je. Ali svako je tu mislio, ja ću svoje dupe da izvučem, drugi će potonu i tako smo došli do ove tačke i to ti je to. Da. I sve smo slabiji i slabiji. Šansa za otpor je bila veća 2000-te nego 2005-te, 2005-te bila veća nego 2010-te i tako do danas. Ovo, ba dobro, ja se ne sekiram što se tiče otpora, sad će četnici da izađu. Znaš, i onda... Nekoliko desetina hiljada svega jer su ostali zauzeti poljskim radovima. I to besnih, onako, znaš. Da, besnih, da. To mi liči na onaj vic, znaš, kad dolazi tip na Ibarsku magistralu, vozi tamo i seda u neku kafanu, onu krčmu, znaš, pored puta, a gost fino, onako, znaš, i pita šta imate za jelo, kaj ima ovo, ima ono. Kaže, da nemate slučajno divlju patku na žaru. On kaže, nemamo, imamo domaću, ali se iznerviramo. E, tako i ovo, tako i ovi besni četnici, znaš, ono, ima domaću, ali se iznervira, e, tako i ovo. Slušaj, priče pazi, partizanke. Oni mogu da rade sad. Oni mogu, znaš šta mogu da uradi? Oni mogu da izvedu ovaj maskiranu policiju napolje pa da vidiš kako to izgleda. A oni su stvarno besni. Vidio si još što se desilo na Sava Mali noćas. Yes. Počinju da se obrazuju iz početka neki eskadroni za koje niko od jutros ne zna ko su ti ljudi. Pazi, to je vrlo interesantna stvar. Niko ne zna o kome se radi. I sad u celoj ovoj priči što misliš da sutra ne može se desi da te neko prebija na ulicama, da to nije policija, a ti nemaš pojma ko je? Evo da ti kažem, ja... Bivalo to ovde, sećaš se 90-ih? Da, da. Da su uzimane vrlo čudne grupe ljudi koje su tukle demonstrante, a nisu policajci. Ja sam načuo da to postoji. Ja sam siguran da to postoji, možda nije provereno u praksi, ali da je organizovano, to sam prilično siguran. Tako je, to postoji, to se i u principu zna se ko to radi. Pa sigurno ne mogu da rade mladi Gorani i dobrovoljna pevačka društva. Zna se čiji. To košta. Dule, moram da uvedem gosta. Sve najbolje, hvala ti, druže moj, živeo mi, prijatno. Prijatno. Ali, pre nego što uvedem gosta, muzika, ali puštam ja. Evo, ovu pesmu ne znaš, Nikolina, klinka si, ovu pesmu nikad nisi čula. Slušaj. Vraćamo se u Dnev Srbije, kao što rekoh, moj i vaš gost danas, Dejan Živanović, advokat, moj prijatelj, zemljak, jedan vrlo trezven momak, danas nema mnogo u njegovoj generaciji tako trezvenih ljudi. Ko zna zašto je to tako i kako je do toga došlo, ali to je jedan momak na čije ja mišljenje onako prilično polažem i uvažavam ga, iako je mlađi od mene 20 godina. Dobro mi došao. Dobar dan, bolje vas Saša. Moram prvo te pitam, teli smo razgovaramo o izbornom procesu i svemu tome, ali neka tema se nametnula ovde sad na kraju prvog sata, a ti se prevashodno baviš radnim pravom ili bar... Dobar deo se... Poslu kancelarije vezan za radno pravo. Kako ti se čini oko Jure, si čito? Da, video sam naslov u novinama jutros, pošto svako jutro kad ustane, listaš ono, hoćeš prelistam da... novine, što kažu, u skafu, prvu jutarnju, dok se ne probudi sin, onda... Između kafe i vinjaka. Tu... Od prilike. Video sam naslov, iskreno nisam čitao detalje, ali video sam da stoji kako moraju da nose valjda zaposleni ove pelene za odrasle, da ne bi išli u toalet. I da im je zabranjeno sindikalno organizovanje. To sam pročitao dal pod naslov, pošto da. Iskreno u zadnje vreme vrlo retko stižem da pročitam cele tekstove uopšte, i onda čitam naslov, pod naslov, eventualno ko mi baš zaokupira pažnje neki tekst, pročitam ceo tekst, a ovako vrlo retko. Pa moje mišljenje da je to još jedan dokaz nezakonitog, neustavnog zakona o radu, da kažem, o kome sam pričao više puta pre njegovog donošenja, u toku donošenja i nakon toga, jednostavno ova zemlja je odlučila da omogući robovlasnički odnos poslodavaca prema radnicima. Da podvodi radnike poslodavcima. Pa otprilike. Ali drugo sam nešto hteo da te pitam. Baviš se ovim poslom. Da te sad angažuje neki radnik iz Jure da braniš njegova prava tamo. Misliš da bi imao šanse na sudu protiv Jure? To sam hteo da kažem. Mi imamo veći problem što naši radnici sami kao radnici prihvataju takve stvari. To je veliki problem. Misliš da bi imao šanse na sudu protiv Jure? Pa u ovom slučaju, ako nijedan drugi od radnika neće to da potvrdi, mnogo teško.
Jer ljudi će doći i reći, ne, nije to tačno. Plašeći se da oni ne izgube posao. Ako jer nas je priča... nema, ono svedočenje zaštitni svedok, zaštićeni svedok na Hagu i ovo nema. U parnici ne postoji zaštićeni svedok, znači to ne postoji. Zato kažem, mnogo je teško to dokazati, mobing na poslu je mnogo teško dokazati, to se iz prakse moje lične to pokazalo. U desetogodišnjoj praksi koju ja imam se pokazalo da ljudi kao kad krenu postupak, prijatelji mu obećaju svedočenje i onda kada dođe do svedočenja, on kao, pa ja se ne sećam, nisam baš siguran, ne mogu da tvrdim to sigurno. Skoro sam imao baš u jednom slučaju gde je žena dobila otkaz zbog navodne pronevere, odnosno manjka sredstava na radnom mestu gde je radila i onda je predložila jednom kolegu da svedoči. Njegovo svedočenje, dao Bog, u Srbiji postupci traju 3, 4, 5 godina, je došao nakon 3 godine od dana dobijanja otkaza i on kaže, pa prošlo je 3 godine, sad kad bi rekao da jeste to bilo ili da nije bilo, kao to bi bilo protiv zdrave logike, ja se ne sjećam šta je bilo pre mjesec dana. Eto, to je bio njegov odgovor. Mašala. Iz tog razloga kažem da je mnogo teško dokazati bilo šta što se toga tiče i u tom slučaju gubite spor. Nema dalje. Zato platiš troškove i sve super. Naravno. Strašno. Pa ne, evo slučaj sam imao protiv jedne velike firme koja se bavi građevinskom, znači, materijom, pravi zgrade i ostalo. Došao mi je radnik koji je bio na radu u inostranstvu. Znači, ta domaća firma ga je poslala na radu u inostranstvu, koji je na radnom mjestu tamo u inostranstvu uhvaćen u alkoholisanom stanju, izmereno dregerom, uredno dreger, baždaren, svi dokazi postoje. I došao mi je čovjek i kaže, ja želim da tužim moju firmu što sam dobio otkaz, jer ja sam bio pijan, ali nisam pio na radnom mestu. Ja sad uzem lepo kolektivni ugovor o radu, njegov ugovor o radu, uzmem zakon o radu i kažem, evo, kao razlog za otkaz piše ukoliko dođeš alkoholisan na radno mesto. Neka, ajde mi da tužimo. Ja kažem, čoveče, mi tužimo. Gubimo spor jer to razlog za otkaz. Kaže, ali niko drugi nije dobio otkaz. Pa to da li je neko drugi dobio otkaz ili nije, to je posebno pitanje. Da li se prema svima primenjuje jednako pravo ili ne. I onda sam imao problem kako da objasnim. Ja kažem, nije, pošto ja imam ugovor o zastupanju mase tih radnika, on je očekivao da ja finansiram celokupan spor i da mi probamo pa kako prođemo. A da ti onda kaže da nema pare da plati? Pa on neće u startu da plati. On nije želeo da plati, jer on kaže, ajmo da probamo, pa ako pobediš ti naplati sporove. Kažem, pa ja ti u startu kažem da ćemo mi da izgubimo. Šanse su da dobiješ ovaj spor 10%. I ko će onda plati? Šta, ti si probao, igrao si se... Izgubio si spor, nema veze, a ja sam sve finansirao iz svog džepa, plaćao porez državi, plaćao PDV, uredno, jer država danas, takav je zakon, PDV plaćaš unapred. Njega ne interesuje da si ti naplatio od klijenta ili nisi. Ti plaćaš PDV tog trenutka kada si obavio neku radnju, odnosno fakturisao isto. Da, nema obrta prethodnog, nego zamišljeni obrt je razlog za stvarni PDV. I onda jednostavno čovjek kad je skapirao, ja sam mu rekao, evo ovako, ja ću podneti sa tobom žrtvu, 50-50, plaćat ćeš 50% od cifre, a 50 ja. Znači, zajedno podnosimo rizik uspeha u ovom poslu. Ni to nije želeo da prihvati. Mnogo 50%. Da. Znači, dobio je popust 50%. I to nije želeo da prihvati. Pa čekaj, znaš da si kriv. Utvrđeno. Što je najtužnije, strana kompanija je kaznila domaću srpsku kompaniju zbog alkoholisanog radnika na mestu, jer time je toj stranoj kompaniji povređen ugled. Nije to Srbija pa može da dođe pijan, mrtav, pijan i ostalo. Ne, to su ozbiljne zemlje. Tamo ljudi imaju uređen sistem. Tamo piše i ugovoru koji ima srpska kompanija sa tom stranom za bilo kakvo narušavanje ugleda, srpska kompanija mora da plati naknadu štete. Neki, poznaješ ti nekog radnika, da si upoznao nekog radnika koji je pročitao ugovor o radu? Ne. Ja, na primjer, zastupam 4 sindikata na železnici. 99,9% radnika nema ugovor o radu kod sebe. Jer to uzme, baci negde, izgubi ga, zaturi ga, zgužva ga i nebitno mu je. Evo sad, danas imam, u ovom trenutku da kažem, preko 300-400 predmeta koje vodim protiv Železnice Srbije. Kažem, 99,9% radnika nije imalo, nego je moralo da ide u arhivu, iz personalnog dosijeja, da vadi fotokopije, da overava fotokopije i ostalo. I oni ljudi ne znaju ništa. Ne znaju, on nema nikakve... To je najveći problem. Ta sindikalna organizovanja služe da se radnici upoznaju sa svim pravima i ostalo. I retki su sindikati
da stvarno, znači, upoznaju sve radnike, da im objašnjavaju, da pozovu advokata, da priča na sastancima i ostalo. Retki su takvi sindikati. Ja zastupam baš u toj građevinskoj firmi sindikat, koji dosta potencira na tome, jeste da mene malo to više imam obaveza, ali oni jednostavno vole, pozovu određen broj radnika, izvolite, tu je advokat, on će da vam objasni koja prava, šta i kako imate, vezano za taj konkretan slučaj. I onda ljudi čuju, iskapiraju i shvate. Ali eto, na primjer, sami od sebe ne bi. Sami od sebe nikada. Ne, jednostavno, kažem, na primjer, eto, Jura, koliko sam razumeo, nemaju pravo sindikalnog organizovanja, ne znam kako neko može te spreči da ti osnovi sindikat van kruga firme i da ga registruješ, pa neka on sutra tog sindikalnog predstavnika kazni, pa ćemo da vidimo kako će da proći. Jer onda postoje prekršeni postupci preko protiv pravnog lica, pa se onda igramo s te strane. A ne ovako, da, tako bi imali šansu. A ovako svi ćute, rade, trpe, kad ga pitaš, on kaže, jeste, ja sam imam informaciju, moji rođaci iz Kragujevca rade u Zastavi, kaže, tamo ljudi na trakama umiru od preopterećenja. Možda ne u ovom trenutku, ali kad je krenula Zastava, prve dve godine, kad je to izbacivano masovno veliki broj automobila, padali ljudi su padali pored traka, doživljavali infrakte, možda ne udare više od opterećenja. Znači, to pričam iz prve ruke, to nigde niko nije objavio, ni jedan medij, a ljudi to u Kragujevcu znaju. Ovdje Juri kaže, pucali čak i šamari, ono je bilo svačega. E da, video sam da piše i to kao palice su neke radile metalne ili to u nekom drugom tekstu sam da, možda napadali pročito. Žene, navodno, pazi, ja ne kažem da je to bilo. Ne, ali kažem, ali jednostavno, verujem da je ta nova kompanija pokrivena kamerama. Znači, tu jednostavno sad treba odmah državni organi, saznali ste putem novina, odmah danas uzimaju se svi snimci, kamere, da vidimo šta se dešava u proizvodnom pogonu. Pa to je problem veliki, ne izbori. Šta će nama izbori? Kakvi crni izbori? Da. Kojim izborima mi pričamo? Eto, realni životni problemi. O čemu mi pričamo? Dobro, ti znaš naš mentalitet, deki. Ti znaš kakav je naš mentalitet. Nama je ispod časti da se borimo u mesnoj zajednici, ali protiv Obame i NATO pakta bi se borili svi. Nama samo veliki cilj odgovaraju, mali... Pa to je ta priča, jer mi, od druge strane, mi smo spremni da radimo za 20-30 hiljada dinara. Taj poslodavac kaže, neće da radiš, doviđenje, ima na birovu one ko hoće. Koji će da trpi sve to. I dođe onda onaj koji hoće to da trpi. Jer on kaže, ćuti, bar 20 hiljada imam. A u selu mu stoji 10 hektara neobrađene zemlje, ali on ima 20 hiljada ovde. Sad pričao smo o tome, evo i vidim neke poruke koje se toga tiču. Mi smo ljudi iz provincije, znamo kako izgleda selo. Neka žena, kad bi muzla jednu kravu u toku meseca, napabičila bi ti 20 hiljada. Da. Ona i ne bi morala nositi pelenu, ne bi se niko drao na nju i nema 8 sati posla dnevno i sve. I zašto uopšte ide? Ja kažem da je to zato, pretpostavljam, ajde sad ti mi daj mišljenje, ti si iz malog mesta. Njima status u selu izgleda bolji kad rade u fabrici, ona je sad gospođa da, žena jeste. U odnosu na jeste, ono koja muze jeste. Kravu. Jeste. Išla bi da radi možda i džabe. Da. Pa ne, ja imam to u praksi. Ljudi koji su radili godinama džabe, evo, na primjer, Tehnogasinos, kasnije Inos, moja majka je išla da radi 4 godine džabe u firmi. Ali se zvalo, idem da radim, imam posao. Pa gde ideš da radiš, bre čoveče? Šta radiš ti? Na kraju je tu firmu kupio Rodić, ovaj vlasnik kurira, gurno je u stečaj, prodao je ovo sve ostalo u onaj, kako se zove, u reciklažu, ćao, zdravo, dalje prodao samo zgrade firme i to nekoj sad kompaniji koja se bavi proizvodnjom pelata i tako to prerade drveta, firma koja, u kojoj ona radila sa Simpom kompletno, znači ovu mebel štofove i ostalo, znači spremala i otpad od Simpa uzimala nazad, sortirali su po boji, po kvalitetu i ostalo i slali u druge industrije, prerađivali za druge industrije, znači ništa se nije bacalo. Znači, pošalješ Simpu štof, mebel ili bilo šta koji on iskoristi, parčiće, znači 10x10, ćoško i okrajci, on ti vraća, tako se zvao pogon sortirnica, to se sortira, onda ide u velike prese, to se upresuje, reciklaža ide, sprema se za dalje. Znači, to je u Srbiji za vreme još SFRJ rađeno.
danas se priča o reciklaži posle 30 godina od tada. Da. Znači, Inos Varvarin je bila najveća firma što se tiče, znači, tog tekstilnog dela reciklaže. I uspela propadne. I uspela 92. godine da ode u stečaj. Zato što im te firme kojima su prodavali to nisu plaćali, jer je takav sistem bio. I mi i dalje držimo takav sistem. Ja sam, dok sam se bavio politikom, pričao da mi prvenstveno treba da promenimo zakon o privrednim društvima, gde ćemo svakome ko osnuje i ima osnovanu firmu, privredno društvo, da odredimo obavezno osiguranje od profesionalne odgovornosti. Pa ti, prijatelju, želiš da posluješ u Srbiji sa 300 miliona evra godišnje, platiš porez na osiguranje na 300 miliona evra godišnje. I nijednog svog komitenta dobavljača ne oštetiš, tebe sledeće godine normalno osiguranje će smanjiti, kao za auto. U ovom slučaju si oštetio, on se naplati od osiguranja. Mi advokati imamo to, osiguranje od profesionalne odgovornosti, ja to plaćam. Oštetio sam klijenta, on se lepo obrati komori, osiguravajućoj kompaniji, komori, i može da naplati štetu ako sam ga ja lično oštetio za nešto. Znači, u ovom slučaju imate firmu koja posluje, koja ne plaća svoje obaveze, lepo pokrenete postupak naplate od osiguranja. Doviđenja, prijatno. Nema, to ovde definitivno ne. I su radnici još uvijek u drugom isplatnom redu kod stečaja? Jesu. Naravno. To je stimulativno za muljatore. Pa naravno. Pa o tome pričamo. Pa evo, Železnica upravo to pokušava da uradi. Železnica Srbije je ranije postojala jedna kompanija, akcionarsko društvo. U avgustu mesecu prošle godine, oni, u stvari 2004. godine, razbijaju tu kompaniju na više ćerki firmi i ostaje dalje Železnica Srbije, koja se bavi isključivo prevozom železničkog transportom. Ali imali su, znači, turističko, imali su održavanje, imali su zaštitu na radu i, kako se to kaže, usavršavanje invalida rada. Znači, svi oni koji su postali invalidi rada raznim povredama na železnici su išli u to. Onda su imali železnički integralni transport, koji se bavio posebnim vrstama transporta. Znači, to su bile sve ćerke firme. To je 2004-2005. urađeno. Da bi sada, prošle godine, dobar deo tih ćerke firmi gurnuli u stečaj, a Železnicu Srbije podelili na 4 kompanije. Gde su 3 kompanije, navodno, preuzeli samo prava, a Železnica Srbije ostala kao menadžerska firma, ne znam čime, kome su oni menadžeri, šta rade, i savetuju oko transporta, kao da onaj koji je Srbija voz, koji se bavi prevozom putnika, ne zna šta treba da radi, pa mu treba od ozgo kompanija koju će da plaća da ga savetuje kako se voze putnici, ili Srbija Cargo koja prevozi robu, pa i na toj kompaniji su ostali dugovi. Kao, samo mi dugujemo. Šta to znači? Ajmo druga stvar. Od čega vi živite? Vi od toga što dajete savete ovima. Ajmo da vidimo koliko vam oni mesečno plaćaju. I onda, kad malo uđemo u suštinu, imamo informaciju, i to nespornu, i imamo dokaze da ta kompanija Železnice Srbije danas živi od narodnog novca, da se ona finansira iz budžeta Republike Srbije. A u njoj radi doktor pravnih nauka koji ne zna šta je zakon o advokaturi. Imao si prilike da vidiš malo pre papir koji je predala u sudu, gde tvrdi da advokatski pripravnik ne može da radi, jer on nije zasnovao radni odnos, nego je volonter. Znači, ljudi koji se malo razumeju u pravo, znači šta je to. Znači, to ili mi napiše u nekom predmetu kako su stanovi koji su vlasništvu Železnice javna svojina Republike Srbije. Znači, ljudi, javna svojina Republike Srbije je svojina koja je u vlasništvu Republike Srbije, ministarstava, onda organa lokalne samouprave, a ne, pa čak nije to više ni javno preduzeće, Železnica Srbije je akcionarsko društvo, više nije, nema ni status javnog preduzeća, a finansira se iz Republike. I rade takvi ljudi. I onda mi neko kaže, ajmo na izbore. Ma neću na izbore, daj da sklonimo takve ljude koji rade takve poslove. Prvo to treba da uradimo. Prvo da izmenimo zakon koji reguliše izbore. Da izmenimo zakon koji omogućava takvim nesposobnim i nepismenim ljudima da rade. Jer ti ljudi vode brigu o ozbiljnom radniku koji onda mora da nosi pelenu, jer mu takav nepismeni doktor nauka zastupa njegove interese. E, to je veliki problem. Kaže Ljilja, pozdrav Dejanu i hvala Milane na pametnom gostu. Kaže, hvala, pozdrav za Ljilju. Nemilice. Kaže mi, pomenu izbore, pa da se vratimo na to.
Pazi, svi vidimo da se napravila jedna kaša, sad više niko ništa ne zna. Mi u Srbiji danas nemamo instituciju koju ćemo poverovati ako kaže da, ovi su dobili cenzus, ovi nisu. Kome ćemo mi u stvari verujemo sad poslovati? Ja iskreno ne verujem nikome. Nisam verovao ni pre, ne verujem ni sad. Ali pa nikome. Negde će se objaviti neki rezultati, pre ili kasnije moraju se objaviti. Pa oni će objaviti rezultate, prihvatit će to Republička izborna komisija kao definitivne rezultate i tu više nema. Možda izađe na ulicu i kogod. Tu više nema. Koja je sledeća instanca? Ti se žališ Riku, pa ako Rik kaže sve u redu, možeš sudu da se žališ. Upravo, u upravnom sudu, ja mislim, koliko se sjećam, 2012. sam učestvovao u tom pregledanju izbornog materijala, mislim da može da se pusti čak i ustavna žalba na kraju kao poslednji vid borbe i to je to. I ako Ustavni sud potvrdi rezultate... Da, do sledećih izbora? Od prilike. Tako dok pa nas ne, vi imate slučaj sada, u izbornom postupku su ljudi pustali ustavne žalbe, pa nije Ustavni sud rešio, tako da to biće do sledećih izbora. Deki, kako je moguće? Ja, malo čas smo i ti i ja komentarisali nešto. Ovaj proporcionalni izborni sistem, naravno, favorizuje partije, favorizuje sive ljude i sive zone. Kako je moguće da mnogi ljudi se nalaze na listama, postali su, ili će postati, kako se kaže, poslanici, a u svojim mestima nisu prešli cenzus, onda odakle su. Familija nije glasala za njih, za lokal, a oni, zamislim, oni tu uđeš u Republičku skupštinu ili će uđe. Pa to je taj slučaj, ja o tome pričam. Izborni zakon ne valja. To je veliki problem. Zato nisam hteo uopšte da bilo kakvu važnost pridajem izborima, niti da se složim da treba bilo ko da izađe na izbore. Ja sam rekao, prethodne godine, 2014. godine, sve političke organizacije u ovoj zemlji, znači nije samo stranke, ne pričamo o strankama, u tom trenutku je bila i grupa građana Dveri koja je krenula da učestvuje u regulisanju izbornog sistema i promeni izbornog zakonodavstva. Znači, trebalo je da se prvo završi taj kompletan na reforme izbornog zakonodavstva, pa da se ide na izbore. Međutim, gospodar svih nas u ovoj zemlji je odlučio da pokaže koliko je jak. I to što je on izgubio 15, 20, 30, 50 poslanika, to je ništa, on i dalje ima čovjek apsolutnu vlast. Da li će promeniti ustav sam ili sa još nekim, to je opet posebno pitanje. Jer neko me odozgo kad bude rekao mora promeniš ustav, pa će, kao što smo videli, Scott išao u Demokratsku stranku, on će reći Demokratskoj stranci mora se menja ustav. Glasate za promenu ustava. I reći će i Raduloviću, i reći će i ovome, i reći će i onome, i svima ostalima koji budu ušli. I tu nemamo mi šta više da se pitamo. E, to je problem. Problem je što mi ne glasamo ovde na lokalu za ljude, nego za Vučića. Koji crni Vučić je u mom Varvarinu da vlada? Koji crni Vučić je da vlada na mojoj Čukarici da ja živim? Znači, ja sam prijavljen i glasam na Čukarici, znači, to je opština. Ja sam rodom iz Varvarina, kažem moj Varvarin i uvek ću tako da pričam, ne stidim se odakle vodim poreklo. Iako tamo sam živeo manji deo svog života. Znači, ja sam veći deo svog života u Beogradu. Znači, jedan deo detinjstva sam samo tamo preživeo. Ulazim na opštinu Čukarica, kad se krene onaj most od Ade, kaže Čukarica je uz Vučića. Pa li će Vučić da mi bude predsednik opštine na Čukarici? Ko će da mi bude predsednik opštine? Pa ne glasam ja za Vučića na Čukarici. Ne glasam ja za Dačića na Čukarici. Ne glasam ja za Radulovića na Čukarici. Ali ja... opet, na Čukarici ti i dalje ne glasaš za osobe. Ti glasaš i liste. To je problem. E, tu dolazimo do toga da ljudi koji su na lokalu imali 2,5%, 3%, 1%, danas narodni poslanici. Jer taj na lokalu njega zna. I neće da ga glasa. Da, bome, on je iz Leskovca glasa ovog sa Čukarice, baš ga briga za republičkog poslanika, on ne zna o kome se radi, on glasa za listu. Baš tako, on glasa za listu, a kad dođe na lokal, pa on vidi listu, pa kaže, čekaj, evo situacija Smederevska Palanka, moja supruga je rodom iz sela jednog pored Smederevske Palanke, Kusadak. Baba njena zove u nedelju ujutru, kaže, ja hoću da idem na izbore, koga da zaokružim. Evo kažemo, svako ima pravo izborno, da ide ili da ne ide. Ajde da pogledamo liste koje su tamo u Smederevskoj Palanci predložene. I sad zamislite kad vi znate sve te ljude sa listi. Man, to, Srbija je ovo. I onda krenete listu, Demokratska stranka, žena koja je nosilac Demokratske stranke, doktor, znači ne doktor nauka, nego doktor lekar, ajde, nema problema, treći, četvrti čovjek iz istog mesta, čovjek koji je ušao u politiku, nije imao ništa, posle par godina učestvovanja na lokalu, ima stan u Smederevskoj Palanci, vozi Audi A4,
I onda ti kažeš, kako da glasam bre ja za ovog? Treći, vidiš ga da nije imao ništa, sad želi nešto da uzme. Onda uzmeš Srpsku naprednu stranku na lokalu, čovjek nije komšija tu, dvorište nije pokosio travu, ko zna koliko. Da, krš, zadržuje, krš lom. O, znači, on nije sredio svoje dvorište, ti ćeš da ga glasaš da ti sređi opštinu. Uzmeš radikale, ista situacija. Uzmeš Dosta je bilo, ista situacija. Uzmeš DSS, ista situacija. I onda jednostavno ti dođe, hoćeš da glasaš, zaokruži sve. Eto ti. I glasao sam za sve. Sve vas volim. Niko nije svi ništa. Svi ste mi jednaki. E, svi ste mi jednaki. To je bio savjet moj njoj. Ne znam žena šta je uradila, njeno izborno pravo. Ali moj savjet je, znači, ja idem u to selo tamo, ja znam te ljude. Ista je situacija dole u Varvarinu. Ne znam da li su moji roditelji glasali, iskreno nisam ih ni pitao. Ja nisam glasao i nemam nameru da glasam dok ovaj izborni sistem, jer hoću da znam koji komšija, koji čovjek sa opštine se kandiduje. Evo, ja iskreno moram da kažem, Uroš Janković iz Demokratske stranke Srbije, čovjek sa kojim sam veoma dobar, znam se. Ja njemu kažem, imaš malo decu, imaš dve ćerke, imaš psa. Ja imam decu, imam psa. Evo ti Čukarički park ovde u Požeškoj, najveći park na opštini. Daj da ogradimo prostor za životinje, da uradimo to. Imamo malo deco, čoveče, evo ti park ovde, vidiš, šetaju ljudi. Ja imam labradora, to je solidno veliki pas. Iskreno, juče sam imao neke majstore u dvorištu, nisam očekivao da će biti toliko agresivna da čuva svoju teritoriju. Znači, ti šetaš te pse po parku i decu koje idu kasnije po toj travi. Ovi uriniraju, kake, psi i sve ostalo. Ja njemu to pričam 4 godine unazad koji je on bio potpredsjednik opštine. No. Znate li šta je uradio po tom osnovu? Ništa. Znači, taj park je jedan od retkih u Beogradu koji nema ograđen prostor za životinje. I kako, prijatelju, da te ja glasam? Znači, realan životni problem vi niste u stanju da rešite. Ja sam čuo, pazi, iz usta jednog političara s kojim sam privatno sedeo. Bio je političar na gradskom nivou ovde. On kaže, mi od svojih privatnih kombinacija ne stižemo, dođemo na posao. A kamo li da se bavimo posao? Pa verujem da je tako. To e, pošteno pa kaže. I to je vrlo problem. Lepo zaradio, ima to, ljudi, ali to je problem što u politiku ne ulazi ostvaren čovek koji je nešto uspeo u životu, nego onaj koji ništa u životu nije uspeo ili nije radio. Politika je u stvari ja depo za takve kadrove. Ja najveći problem imam sa tim, jer ja kažem, kad koju god listu da uzmem, iskreno nisam gledao jedinu listu, Dosta je bilo, gledao sam, imam jednog kolegu advokata, čak sam, čovjek mi je bio mentor, on je na listi Dosta je bilo, video sam, i to sam gledao tek kad sam ga video u proslavi, u noći kad je bilo, kako slave prolazak dalje, ja vidim, rekao, da li je to taj čovjek, jeste, nije, znači advokat, ja ide da vidim listu, 21. je na listi, nebitno je, znači ne znam ostale ljude. Znači ja gledam, masa tih ljudi u životu ništa nije radila sem što se bavila politikom. Na svim mogućim listama. I onda očekuje da ga ja glasam. I onda sam baš prekjuče, imao jedan razgovor s kolegama u Palati Pravde, kad smo pričali oko izbora ovamo tamo, ja kažem, ljudi, na kraju dođeo smo, prvih 13 SNS-a su jedino ostvareni ljudi. Dušan Borković, koji vozi auto, trke, čovek, je sve samo stvorio, nikomu ništa nije dao. Bogdan Obradović je selektor, ništa mu nije dao. Ja ne volim SNS, da se razumemo. Biljana Hrbljanović, Đurović, spisateljica, ima svoju izdavačku kuću. Žena je napravila nešto ime. Nešto su bili i pre toga, da. Ušli su u politiku. Postavlja se pitanje zašto su. Možda da bi sačuvali nešto, ali nije ušao da krade, da živi od narodnih para. E, meni je to najveći problem. Jer ne vidim nikoga da je kući napravio firmu, da je zaposlio jednog radnika. Da je pokosio travu. Da je pokosio travu, da je napravio ono što sam rekao, čuveno, poljski klozet, pa je ušao u skupštinu, kaže, evo, sredio sam svoje dvorište, obezbedio sam sebi nešto, imam plastenik iz kog ću da jedem povrće ove godine. Ne, on ulazi u skupštinu da živi od narodnih para. Jesi čuo neku patriotsku, ajde ne pominjemo ove europijske, jesi čuo neku patriotsku partiju da je rekla, nećemo uzeti onih 300.000 iz budžeta koje nam pripadaju po poslaniku mesečno? Iskreno nisam uopšte učestvovao u... Ma ne, jesi čuo tu priču? Ali ovako između, ne, nisam čuo. Dakle, svi hoće da sisaju dalje budžet i ovaj narod za svoje partijske aktivnosti.
kad budem čuo neku, ja ću ti reći kad budem neku. Ne, iskreno kažem, sad, hvala Bogu, imam dve kablovske televizije u kući. I hvala Bogu, najiskrenije. I gledam crtaće. Imam dete pa gledam crtaće. I zato kažem, kad mi jedni dosadne, ja pustim druge i gledam crtaće. I zadnjih stvarno godinu i po dana gledam crtaće. Mi stalno pričamo o izbornom sistemu ovdje i sa slušalcima često pričam. Neki, evo moj predlog, koji je potpuno žovijalan, ali moj predlog za izbor Narodne skupštine. U svakom gradu, u svakoj opštini, nasumično u 7 ujutru uvatiš prvu dvojicu koja naiđu. U 7 ujutru, da. Jer one koji ustaju 2 popodne si time eliminis odmah. Da. Znači, dvojicu, nasumično, u 6, nasumično skupiš 250 ljudi, ne bi bili gori nego skupštine. 100%. Ti koji ustaju rano i idu negde, sigurno nisu otišli do prodavnice da kupe hladno pivo i da piju. Da cepaju negde. Da uživaju, nego su krenuli negde nešto da odrade. I sigurno bi bili bolji od bilo kog saziva Narodne skupštine. To je 100%. Pazi, kad je politika dotle pala da nasumični ljudi mogu bolje da je vode nego odabrani, to znači da se čitava srpska politika srozala, da je postala besmislena. Pa ne, najtužnija stvar, meni kao u fazonu kažu ti time što nisi izašao na izbore podržavaš Vučića. Ne, ja nisam izašao na izbore zato što nemam vremena, bre. Ja radim i zarađujem. Ja zarađujem, ljudi, ja radim. Na izbore izlazi onaj koji ništa ne radi i hoće da iskoristi nešto u ovu državu. Da. E, zato neću to da radim, jer onog trenutka kad budem napravio... Ja razmišljam, ozbiljno razmišljam da za sledeću godinu napravim jednu listu ostvarenih ljudi za grad Beograd, gde ću naći ozbiljno ostvarene ljude koji za sebe već imaju karijere privrednika, arhitekte, građevinca, pravnika, advokata. Sportiste, šta bilo? Znači, bilo nije šta bitno. Da se kandidujemo na beogradskim izborima. I da ne praviš kompromise, da pozivaš lenjivce samo da popune listu. Ne, jednostavno. 10 ljudi, 10 ljudi. Tako je. I ljudi koji na svojim, i sa svih 17 opština, znači da ima neko takav koga komšije znaju, poljoprivrednika. Ajmo da kažemo, opština Barajevo može da bude poljoprivredna zemlja. Mladenovac, Lazarevac, to su opštine koje imaju sela. Znači poljoprivrednika, autolimara koji ima prijavljenu radnju, koji radi, koji je pošten. Ima radnike. Ne mora da ima radnike, nek radi on sam. Visi u kanalu, da. Tako je. I neka bude kandidat. Ali on radi. On je sredio dvorište, ima sred kad uđeš u njegov servis, sve je spakovano, sve je na mestu. Rok za odrađivanje posla se poštuje, sve u redu. Ne znam, meni se čini da je srpska politika postala depo najgoreg ljudskog materijala. Znači, šta god je u životu promašio, na kraju je pogodio neku skupštinu. Ja ne kažem da ima da nema dobrih ljudi. Ima dobrih ljudi, ali ti ljudi se koriste. Preko njih se peru biografije ostale. Svaka politička stranka se na kraju svede na ajkule. Počne kao dobra priča, to sam video više puta. Tu ima svako jakog sveta i dobrog i rđavog. Međutim, kako se više penje, tako otpadaju oni dobri i na kraju ostaju samo ajkule. To je nešto drugo. Ali kažem, pojave se dobri ljudi. Najveći problem u Srbiji je što ljudi koji stvarno su uspešni u svojim poslovima ne žele da se bave politikom. To je najveći problem u Srbiji. Jel tebi deluje sad, ajde, zašto se ne bave politikom? Ti si ostvaren koliko si ostvaren. Ja isto, nije važno, svako je negde stao na nekom stepeniku. Bi ti dozvolio da tebi sutra Zoran Babić drži govore u tvojoj stranci i ti on objašnja kako treba šta se radi? Ne. Zašto? Pa zato što imaš biografiju. Kaže, e, Zoki, aj, čao, ili ne znam ja, Žiko, nije važno, aj, zdravo, odo ja da radim vre moj posao, ne moram slušam tebe. Ali onaj ko nema ništa, on mora sluša. Da. Pa ne, razmišljam, definitivno. Ja sam i... Moje povlačenje iz politike je bilo zato što se nisam složio sa sistemom tim da Dveri prerastu političku stranku i jednostavno tu sam video da više nema mesta uopšte u politici za mene u tom trenutku. Pogotovo kad su raspisani izbori, skapirao sam da je, to sam i rekao lepo, da je ovo klasično silovanje Srbije, jer je čovek nesporno pokazao da ga Srbija voli. Nije sporno da on ima manje poslanika, to je A to je periferno, potpuno. Ne, ali to je odraz učešća radikala na izborima i... Manje rasipanja glasova. Manje rasipanja glasova, ali učešća radikala na izbori i... Isto biračko telo. Povećana je izlaznost.
kad se pogleda procenat, mislim da je on u promilima tu negde, znači ne u procentima, u promilima, ali je veća malo izlaznost, pa je on onda iz tog razloga izgubio određena poslanička mesta. Ali on i dalje ima većinu. On i dalje može u ovoj zemlji da donosi zakone bez ikoga. Njemu niko ne treba da donosi zakone. A stvara se iluzija da je izgubio na izborima. To je potpuno budalaština. On je dobio 50% izgubio. Znaš, mislim, to je neozbiljno razmišljanje. To je najveći problem Srbije, ali šta da radimo? Jednostavno kažem, u onog trenutka kad ljudi budu u ovoj zemlji iskapirali da moraju da se uključu u politički život, ali ne sa tim ajkulama, nego da se oni među sobom pogledaju, da kažu, e, da, ti si radio, uspeo si, evo imaš fabriku za proizvodnju PVC stolarije, ti, Milane, imaš radio koji uspešno posluje, plaća porez ovoj državi i ostalo, ti, Pero, imaš advokatsku kancelariju, ajmo da svako pokrije svoje oblasti. Ja, iskreno, sam u jednom trenutku političkoj opciji u kojoj sam ja učestvovao video da možda ima takvih ljudi koji učestvuju u radu time što se bave samo svojim poslom. I to je bio moj cilj, da uđem i da se bavim isključivo pravom. A danas doživim da mi jedan Šešelj kaže ja hoću da budem ministar financija. Vole bi da znam čime on čovjek kvalifikovan da bude ministar financija. Šta je? Raspolago je stranačkim parama pa treba bude ministar financija. Razumno. Ima rezona. Moglo bi tako se gledati, uopšte to ništa nije palako. Pa ne, ali ne razumem. Znači. Pozdravljate Bobi i kaže pozdrav cenjenom pravniku, pravno i ustavno gledano ovim izborima je u Srbiji izveden pravi državni udar olovkom, teško krivično i ustavno delo protiv naroda i države, prekrajanje narodne volje i krađa narodnog glasa je državni udar, poštovani pravniče, šta misliš ti o tome, kaže? Pa situacija, ne znam, olovkom je narod izglasao kako je glasao sad, znači, da li je to prekrojena narodna volja ili nije, ja stvarno ne mogu da kažem, nisam učestvovao u tim prebrojavanju glasova, uopšte, s druge strane imam taj, tu obavezu moralno da kažem, sve političke stranke koje danas rade prebrojavanje izbornog materijala, treba da zatvore svoje kancelarije i da kažu od sutra ne treba da se bavimo politikom. Počev od SNS-a do svih ostalih. Iz kog razloga? Da li ste vi, gospodo, imali članove biračkih odbora u žargonu nazvane čuvare kutija? Jeste. Šta su ti ljudi radili? Dremali. Izvini, prijatelju, nisi sposoban bio da nađeš ljude koji će da ti sačuvaju izborni materijal. A vodit ću državu. A sposoban si da mi napraviš tim da vodi državu. Izvini, nisi bio sposoban da ih ispratiš na terenu šta su radili, a bićeš sposoban da mi vodiš državu. Izvini, nisi bio sposoban da ispratiš izmene biračkih spiskova, izmene izveštaja biračkih odbora, a sposoban si da mi vodiš državu? Ne. Niko od vas nije ništa sposoban, jer da je bilo ko bio sposoban, on bi uspio da nađe prave ljude koji će da budu članovi biračkih odbora, a ne oni koji su tu za 1.500 dinara, 1.000 ili 2.000, koliko je sad bilo, ne znam, da dođe ujutro da se upiše i da se ne pojavi više. Uzeo dnevnicu. E, to je to. E, tog trenutka, kad budeš imao stranačku vojsku, pošto se mi duvamo kako imamo osnovane stranke, odlično, koliko članova... Koliko potpisa treba da imaš za osnivanje stranaka? 10.000. Koliko biračkih mesta ima u Srbiji? 8.700 i nešto. Pa po jednog tvog člana da si stavio da ti sačuva rezultat, sačuvao bi ga, bre. Od potpisnika. Samo od potpisnika, bre. E, to sam teo da te pitam isto. Kako komentarišeš, ja pričah ovde pred publikom, u prošloj izbornoj kampanji, ja nisam mogao se odbranim. Svaki dan mi je nekoliko patriotskih organizacija slalo mailove gde će se tog dana u kom gradu za njih skupljati potpisi. Ove godine nisam primio ni jedan mail. Svi su znali gde će skupiti potpisi. A ne, situacija ove godine si nepoželjan kao što sam ja nepoželjan. Ove godine svi su ti izbrisali sa mailing liste zato što si otvoreno protiv izbora. Isto kao i ja. Evo, ja ću ti reći primjer, ja ne kukam zbog toga. Ja sam, dok sam se bavio politikom, dnevno imao pozive na Facebooku za prijateljstvo od mase ljudi. Onog trenutka, sad pričam, dobio sam sina, umeđu vremenu, svi živi, lajkuju slike, čestitaju, komentari, nekoliko stotina. Onog trenutka kad sam odlučio da izađem iz politike, ne svrstavajući se ni na čiju stranu, znači ponavljam, ne svrstavajući se ni na čiju stranu,
svi ljudi su prestali da komuniciraju sa mnom. A oni su mi bili, da ono, kažemo pod navodnicima, prijatelji u životu, stranački i na Facebooku. Danas kad objavim sliku svog deteta u dresu fudbalskog kluba Crvena zvezda, ja ne mogu skupim 15 lajkova. Neće partizanovci. Neće partizanovci, to je jedna strana i to poštujem. S druge strane, pa to su mi iskreni prijatelji. Ti iskreni prijatelji napišu da im se sviđa fotografija mog deteta. Drago im je što je moje dete dobilo dres, pa makar to bio i fudbalski klub Crvena zvezda. Neka bude fudbalski klub Lapovo, nije bitno. Znači, ajmo jednu stvar. Svi ste vi, gospodo političari, lažni moralisti. I danas, i juče, i sutra samo se ulizujete narodu da bi se okoristili. I ništa drugo. Iza toga nema niče. Kaže, ono, zato isto sam prestao da dobijam mailove tog trenutka kada sam rekao da ne želim više da učestvujem u bilo čemu. E, Milav kaže, pozdrav ovom mladom detetu i toliko je u pravu da glava boli. E sad, ko od ovih glasača zna jedan promil ovoga o čemu da ja vam pričam? Što, Milane, ti kažeš moja baba sa Kopavnika i moja sa Jelice, pojma nema ni o Juri, ni o Željeznici, ni o putu ime da ne nabrajam, pozdrav sa Morave, i kaže šetajući kroz naš mali grad Čačak. Uvek mi je smetalo kada na javnim ustanovama vidim kako se vijore naše prelepe zastave, ali koje su ili upredene, pocepane, pa više froncle, tako je na opštini grada, a to kako su prljave, suvišno je pričati. Znači, ne vodiš računa o tako bitnom obeležju svoje zemlje, pa kako ćeš zastupaš narodne interese? To je poenta cele priče. Pa to je poenta, ja o tome pričam. Ja sam rekao, znači, kada bude takav izborni sistem, da ja znam da je Petar Petrović kandidat sa moje opštine, mene neće mrzeti da prošetam, da vidim da li je njegova majka, sestra, žena, on, otac, sin, oprao prozore na stanu. Razvuko zavesu. Da, to kaže Nikita Mihalkova. To su banalne stvari. Kaže, patriotizam je, kaže, kad popraviš tarabu, kad zasadiš drvo, znaš, nije patriotizam. Ja kažem, ja razumem, ova zemlja je vrlo siromašna i retko ko od nas može da zaradi, da kupi stan, kuću i ostalo. Retki su ti ljudi danas. I nikoga ne osuđujem, ali ja postavljam pitanje, da li si ti, prijatelju, regal koji imaš 40 godina, zakucao s te strane fioku koja se raspala? Nisi, a zakucavaćeš moju državu. Sređivaćeš državu, a fioku koja ti ispada iz regala nisi u stanju da popraviš. Ja to kažem, ko, kako vi kažete u pravu, ko može više, može i manje, da. Znaš, a ovde to ne važi. Ovde mogu samo velike stvari da rade, samo giga projekte, a ono za manje nije sposoban. Meni to sumnjivo uvek bilo. Znaš, uvek mi bilo sumnjivo kao, znaš, da voziš samo Mercedes, a ne znaš, voziš Juga, mislim, to nekako nije logično. E, šta sam vidio? Neven kaže, brate, ti me podsjećaš na ove moje gastose koji su pre 30 godina došli iz sela u Nemačku, napravili neke pare, arbajtujući, sad pričaju kako u Srbiji neće rade. Ovo je više u šali, kaže Neven. Ja radim u Srbiji, to je velika razlika, ali da nemam ovu diplomu, verovatno bi se pokupio i otišao iz ove zemlje. Imam veliki problem što ovu diplomu moju niko ne priznaje na zapadu. Jer pravni fakultet se ne priznaje na zapadu. Pa bi mogu pereš sudove tamo. Ali još jednu stvar trebaju, naravno, čovjek se šali i sve to pošte. Ti ljudi trebaju da znaju koji slušaju emisiju. Ja se nisam libio da u svoje, u selo gde mi je tazbina, sednem na traktor, odem da drljam, da sejem, da kosim detelinu, da baliram, da prenosim, da hranim stoku, da muzem krave. Ljudi su se u selu čudili, kaže, vidi ga, advokat se popeo na traktor, vozi traktor. Znači, jedino što mogu da kažem iskreno, ne znam da orem i nikad nisam orao. A i to možda bi i to naučio. Ne. Znači, tanjiraču, drljaču, presu, balirku, rotacionu kosu, onda ona, ono sunce što se prevrće seno, sve sam to vozio i sve znam da vozim. Da, postoji jedan ozbiljan problem, ti imaš struku, pa si nekako si uspio suguraš u advokaturu i tako dalje, ali gomila ljudi, evo, neko ko je danas završio pravni fakultet, šta će on da radi? Nema advokatura, ne može da uđe. Znači, on može da radi, mogo bi da radi nešto sam za sebe. Ja bi otišao na selo u toj situaciji, pa bi živio, probao bi tako živim.
ali generalno. Ne, ljudi su očajnoj poziciji, idu u stranku da bi našao posao. Tako je. Ne, pa o tome pričam, to je veliki problem što mi danas Srbiju vidimo kao stranačko zapošljavajući organ. Znači, mi nismo u stanju, ja kažem, advokatura je specifična djelatnost. Retko ko se snađe u ovoj zemlji da uspe u advokaturi, da zarađuje ozbiljan novac i to. Vi u Beogradu, ja nisam među advokatima koji zarađuju ozbiljan novac. I u Beogradu imate preko 3000 advokata. Možda čak i 4 sad. I kako ta struktura stoji? Ja ne verujem da li ima možda 10% ili 5% koji zarađuje preko 1000 evra mesečno. No, sigurno ima oni koji jedva sastavljaju kraj s krajem. Evo, ja ću vam reći. Žena koja, mislim da je 50. neko godište, morala da zamrzne delatnost jer nije bila u stanju više da plaća obaveze prema državi, nije uspela da finansira taj posao kojim se bavi. Znači, nije uspela. Mnogo je teško naplatiti danas od naroda novac. Ja, narodu treba Pogotovo što imamo s druge strane sudije koji su takvi, koji kad uđete kod njih u sudnicu, oni misle da su Bogom dani, da je sudnica njihova teritorija i šta god oni kažu, to je veki amin i niko nema pravo da sumnje u to. Ja ne sporim slobodno sudijsko uverenje. To nije sporno, ali imamo zakon. Imamo propise. I neću da meni sudija, kao što sam doživeo, da mi u prvom osnovnom sudu kaže, vi pišete bre ovde podneske, jer vi mislite ću ja to da čitam? Kaže, ja to mogu da pročitam pre nego što donesem presudu, a odbije mi u toku postupka preciziranje tužbenog zahteva konkretno kod železnice, gde pored železnica Srbije označim infrastrukturu Srbije. Jer je železnica, čovjek radio kod njih, pa je prešao na železnice infrastrukturu. Znači, on ima pravnog sledbenika, firma se podelila. Kaže, ne, to je nova firma, osnovala je vlada. Ja pitam, a ko je osnovao železnicu? Pa ne znam, pa kažem, dostavlja se vam odluku, imate u spisima predmeta. Ja pitam, sudio, ste vi pročitali sve te dokaze koje sam ja dostavio? Ja i ona meni kaže, zar vi mislite da ću ja stvarno ovoliko, kaže, da čitam sve ovo što ste vi napisali i sve ovu dokumentaciju što ste dostavili. Ali ona kroji moju sudbinu. E, to je problem advokata. Ja kažem, ja imam kolege u kancelariji koji jednostavno nemaju tu žicu da se bore. Oni jednostavno to prihvate, pa pisaću žalbu. Šta ću? Nema toga. U Srbiji je danas i odmah. Nema sutra, nema preksutra, nema žalba, nego danas i odmah. Danas moram da zaštitim interese svog klijenta. Danas taj moj klijent mora da dobije stan jer će sutra otići na ulicu. Danas taj moj klijent... Da, ne, ja tu sam kao za 5 godina. Tako je. Danas moj klijent mora biti vraćen na posao jer će preksutra njegova porodica umreti od gladi jer više ne prima platu. Imam prijatelja koji živio u Engleskoj 30 godina i priča mi o pravosuđu engleskom i o svim tim stvarima i kako se to u suštini neobično brzo rešavaju problemi tamo, naročito ti radni sporovi i neki imovinski, kao što se rešava, ne izlazi uopšte na sud, imaju baristere neke da. Koji to završavaju i skraćuje se muka, znaš. Tako je. A ovde traje li traje? Baš tako. Koliko prosečno traje radni spor? Po tvom nekom iskustvu? Ispod 2 godine nijedan nije trajao. Kako si čovjek koji nema posla? Evo situaciju da vam kažem. 2011. godine sam pustio za 5 radnika iz... 2011. godine sam pustio za 5 radnika iz Vršca tužbe. Od tih 5 radnika, samo 2 spora su završena do sada. Još uvek traje prvostepeni postupak. Pričamo o prvostepenom postupku. Pa onda žalba. Pa žalba, pa naravno. A znate, poslodavac uporno non stop neke nove svedoke, kao nova okolnost, idemo nov svedoka. Mi imamo zakon o parničnom postupku koji kaže svi dokazi se predlažu u tužbi, odnosno odgovoru na tužbu ili na prvom ročištu. Ali onda izađe jedan svedok pa spomene ovog drugog da zna i on, e, to nismo znali, e, sad i njega da saslušamo. I to tako i ide. I tako može u nedogled. Tako je. E, to je veliki problem što sudije tu ne preseku. Što ne kažu dosta. Dobro, jedno isto mi pričate. Da, da, da. Dosta, bre. Dosta. Ne znam, Boga mi. Kaže, Srđan, pozdrav Milane, slušao sam i ranije tvog gosta, što bi moj džed rekao, zdravo, dobro govori, kako se preziva Dejan. Živanović se preziva. Kaže, Vesna, ko je gost? Dejan Živanović, advokat, moj drugar. Pozdrav Dekiju, kaže, od simpatizera grupe Preletačevića i Prilepka. Veliki pozdrav i za njih, veliko poštovanje. Evo, ja sad moram da ispričam jednu anegdotu sa opštine Čukarica.
Na opštini Čukarica imam prijatelje koji se takođe prezivaju Živanović. Ja sam najiskrenije, najozbiljniji u jednom trenutku, kad mi se sve smučilo, to kako sam video kako ide taj prijavljivanje za izbora, za izbore, skupljanje, baš taj način skupljanja potpisa, da, levo, da, desno. Sedeo sa jednim momkom koji mi inače pripravnik, nema nikakve veze, ali se čovjek preziva Živanović, i ja mu kažem, ajde čoveče, da mi napravimo listu, živimo na istoj opštini Čukarica, koja će se zvati Čukarica familija. To i da idemo, da budemo svi Živanovići na listi i da nam glavni logo bude kampanje glasajte za nas jer će samo nama biti bolje. I da uđemo na taj način. To si mi pričao pre nego što sam saznao za ove preletačiće. Ovima se, mada, ja ne mogu stotim utisku, sad neko će reći da sam ja ono matoro sumnjalo, ali ja ne mogu stotim utisku, gledao sam kampanju ovih preletačića. I mogu ti kažem, ono nije laički urađeno, ono nije grupa dečaka koja se dogovorila, ono je ozbiljan projekat. Oni imaju ozbiljan projekat, ne, njih dvojica jesu, ono što kaže, šarmeri, igraju se i to, ali na listi imaju ozbiljne ljude, ono o čemu sam ja pričao, imaju inženjeri, doktore nauka i arhitekte, i pravnike, i mašinski inženjeri i sve. Znači, gledao sam njihovu listu, znači oni će u skupštini opštine Mladenovac, njih dvojica i dalje nastaviti ovo, a imati ozbiljne igrače koji će se baviti ozbiljnim temama. Krašemo samo nas dvojica, ostali neće. Da. Odbornici, tako da. Da, oni su pošteno rekli. To je to, mada mislim da je na Starom gradu bila jedna lista, da li nešto dosta nam je stranaka ili tako, ali nisu ušli u parlament. Nešto kad sam gledao, video sam vezano za to. Ali kažem, ovo mi je bila ideja i stvarno sam se vodio, nego je problem u tome skupiti potpise, nije, ni to ne bi bio problem, jer čak i u ulici koji su, ljudi koji me znaju i komši i prijatelji su čak želeli da, pošto sam imao ponudu od jedne političke stranke, da uđem na njihovu listu i ja sam im to spomenuo, rekao, ajde ljudi, bar da se izborimo za ovaj park ovde, da u ulici stavimo dva ležeća policajca, svi imamo dece, ljudi, a naša ulica bukvalno s jedne strane izlazi na park, a s druge strane je Maxi Diskont. Veliki broj kamiona, sad eto, reklamu sam napravio Megamarketu, ja se izvinjavam. Nema veze, nismo mi... Znači, kamioni idu ulicom, veliki broj automobila, Požeška kad se renovirala, prolazi kroz tu našu ulicu. Kažem, stavimo dva ležeće policajci i to sve kao, pa ajde, kao, evo, vidiš, ljudi nude, ajde, rekao si nam da bi možda učestvovao, mi će da te podržimo. Znači, možda bi čak i uspeo da skupim potpise, problem je novac. Jer ništa u to što ja radim ne bi ušao da se okoristim da neko drugi to plaća, nego bi finansirao ja iz svog džepa, znači, skupljanje potpisa, plaćanje i sve ostalo, i onda jednostavno bilo je, oćemo, nećemo, tu nam je došao početak aprila i onda smo odustali. Koliko treba potpisa za lokalne izbore? Stvarno nisam, mislim da je 30 po kandidatu, ali ne znam za Beograd, najiskrenije ne znam, ne znam, pojma. Kaže menadžeri, Bojan, kaže menadžeri u Juri su sve naši ljudi i oni su ti koji maltretiraju ljude. To je samo pokazivanje pravog lica kakvi smo mi kao narod. E, malo vlasti, čim dobijemo malo vlasti, odmah gazimo preko leševa, kao i političari. Tako smo narod, volimo kad drugi pati, pa neki rođeni brat. Pa, s neke strane, ja moram da razumem i te menadžere, taj problem imam na železnici, znači tu ljudi koji su šefovi na železnici, to su ti menadžeri, oni bivaju maltretirani od direktora, od vrha, od ministarstava. To je pedaliranje, ono biciklista, mora se savija pred onim od ozgova da gazi ovog dole. I onda on, da bi svoje mesto sačuvao, on gazi ovog dole. I onda vremenom postane taj mazohista kome je bitno, sad ću sve da maltretiram, da pokažem kakav sam veliki šef. On ne počne sa tom namerom, ali vremenom mu se svidi to što radi. I to je veliki problem. Da nema tog pritiska od početka, možda bi drugačije bilo. Kaže, Bole iz Kumanova, kaže, evo za žene je 100% tačno ono što smo pričali, kako žene sa sela vole rade u gradu i to. Da. Kaže, najlakše mete su devojčice koje konobarišu i čiste WC za 130 kinti, samo koliko da ne budu na selu. Znači, mislim, na evre, vjerojatno. Znači, oni su toliko iskompleksirani i toliko naplašeni, gledajući kako se majka muči i kako je otac kinji, da je vreća krompira u magazinu neke prodavnice u gradu, za nju ravno kao Dubaji i napuderisani Arapin za gradsku devojčuru. Džaba bi radila samo da je da ne prođe u selu pored majke, babe i njive. To su fakti, kaže. Pa vjerojatno i jeste. Ha. E, Branko je nešto pisao, čekaj Brane, samo da vidim. Kaže, ajde se vratimo par koraka unazad. Kako bi stanje bilo da je, recimo, gospodin Šešelj ostao u zatvoru? Nije moguće da su svi poklekli na američke parice u dverima, recimo meni ozbiljan autoritet profesor Ševarlić, Čavoški, Lompar i tako dalje. I ostajem pri tome, DSS Dveri neće ući u Skupštinu i dodaje, kaže, u vezi poniženja u Juri. Naime, napumpana je priča o ženskim pravima. Žene su slobodne da rintaju, da ne budu domaćice i slično. E, onda se zaposle, pa pošto drugog posla nema, trpe sve živo.
ne može se vrati na selo, na selu nema slobode, naveče jedan momak, sutra drugi, pa čišćenje, pa opet tako. Uništili su nas žene emancipacijom, a mi muški smo ispali nikakvi jer ih nismo zaštitili. Ljudi takve poslove prihvataju, jer drugih poslova za nisko obrazovane nema. Nema bravara, stolara, metalostrugara. Ti takozvani batinaši su navijači, a ne izvorni navijači, već većina iz Policijske akademije. Pričali smo bili o tome kako, znaš da je noća sam samo mali. Ne sam. Da je čita kvart srušen. Ljudi sa fantomkama srušili čita kvart i apsili ovaj... A nije ni policija, nije ni komunalna policija. E, to sam video nešto na Fejsu, je neko objavio kao da li su utvrdio ti ljudi koji su rušili Beograd, ali ja to nisam upoznat najiskrenije. Ja to sad prvi put čujem o čemu se radi, jer sam mislio da je nešto drugo u pitanju, ali sam čuo da su ljudi u fantomkama nešto rušili. Ali ja onda postavljam jedno pitanje. Gde ste bre vi ljudi do sad? Gde su bre ti lažni moralisti bre zadnjih godinu dana? Kako vas bre nije sramota? Sve od do jednog. Kako vas nije sramota? Evo, sad sam se iznervirao, bre. Vidim. Kakva, bre, Sava Mala, bre? Gde su ljudi koji su živeli u bulevaru Vojvode Mišića? Gde su ljudi koji su živeli u ulici Braće Krsmanovića? To je ovaj deo gde se sad prave ti hoteli i ostalo. Ti ljudi su, bre, pre godinu dana policijom isterani odavde. Gde su oni godinu dana, bre? Sad ste se setili, kad je srušen neko miksalište tamo i gde su žurke pravili i ostalo. Toga vam je žao, što je srušen neki klub, pub ili ostalo. Dok su izbacili na deca na ulicu... Gde ste bre godinu dana bre? Od juna meseca prošle godine ljudi se odavde raseljavaju, voze se kamionima bre. I o tome se ćuti. Da, nije u interesu, ne daje poene. Kaže, pozdrav Dejanu, da li ima komentara za novog predsjednika opštine Smederevska Palanka? Ja ne znam ko je izabran, ne znam ko je izabran za predsjednika opštine Smederevska. Nije, njemu je to tazbina, nije ono da je izvor. Ne znam koga su izabrali, ali mislim da je konačno DS skinuo s vlasti, da SNS pobedi ubedljivom većinom. Mislim da čovjek koji me zvao, rekao mi, od 31 odbornika, 21 je dobio SNS. I valjde samo ušao DS i SPS još. Tako je Barbarin glasuo? Barbarin, posle ne znam koliko godina, gospodin Milenković više nije apsolutni pobjednik, pobedio SNS. A on je bio iz? SPO. Znači, to je bila jedina opština u Srbiji gde je SPO na vlasti od 2000-te, možda čak i pre toga. Pa čemu taj čovjek bio kad su tamo za njega? Pa to je otac od one Milenković Sanje koja je poginula na bombardovanju mosta 99. godine i ja ne mogu da tvrdim kakav je on bio. Ljudi, dobar deo ljudi je nezadovoljan, ali evo, na primjer, ove godine na njegovoj listi su bili SPO, DSS, DS, Jedinstvena Srbija, ne znam, još 4-5 pokreta. A SPS je išao sam i SNS je išao sam. I radikali. Radikali su jedini ostali ispod cenzusa. Četiri liste samo valjda bilo na izborima i to je to. Da, nije ni Varvari nešto. Jer ova je sve ostale pokupio. Kaže, rezultat je da smo mi, Ranko, kaže, interesantna poruka, da smo mi jedina zemlja u kojoj poražena opozicija završi nameštajući izbore. Vlast kuka da je pokradena, RIK moli da im se kaže koliko treba bude glasova, jer iz dana u dan imaju sve manje obrađenog materijala. Zaista, teatar apsurda, ono. Ne, evo, jedna stvar. Moram samo da poredim ovo trenutno pregledanje materijala izjave Đurđevića ove godine i 2000... Upravo sam pročitao da je Baja Bandit izabran za predsjednika opštine. Nemam reči, znači... Ne znaš koju opštinu? Poznajem. Poznajem. Nemam komentar. Put u Kusatku će ostati dalje kao da je bombardovan. Eto, to je moj komentar. Znači, ja vozim džipa, ali ono, ne može ni džip da vidim da si izgubio struju izdrži. U trenutku sam video ko je, evo čovjek, znači, put u Kusatku će i dalje ostati kao da je miniran od strane određenih struktura, neće sigurno biti asfaltiran i to je to, a ja, što menjam amortizere, to je moj problem. Idi helikopterom, ko ti brani? Šta sam počeo da pričam? Ne znam, ti skočili smo, pričao si nešto o Varvarinu, pa smo... Da. Da su svi bili na... Nije bilo četiri liste svega, tu smo... Dobro, nešto... to, ali smo posle toga prešli pa nešto, ne nebitno je, otišli smo u stranu. Kaže Mićo, ovi nazovi izbori pokazali su da je njegovo veličanstvo glas birača u Srbiji obesmišljen, ne samo u Srbiji. Pričali smo Riku i Dejanu Đurđeviću, kako se... Da, on je juče, prekjuče izašao čovjek i kaže, dozvolit ćemo fotokopiranje svih biračkih... Svih zapisnika sa biračkih mjesta. Ja se sjećam 2012. kad sam ja vodio tim... Nisu vam dali da unesete mobilno. No. Mobilni telefon nije mogao da bude unet, laptop nije mogao da bude unet, da ne pričamo o fotoaparatu, kamere i sve. I onda sam ja sa Veljkom Odalovićem imao takav sukob posljednjeg dana pregleda
tog te dokumentacije negde oko 15 časova gde su oni odlučili nema više pregleda, idete napolje. Ja sam rekao nemam nameru da izađem odavde dok ne pregledam biračka mesta koja želim i koja sam vam podneo. Onda je on zvao Boško Obradović i Vladana Glišića koji su došli da me mole da ne dižem frku jer su videli da sam spreman. Kao što sam se malo pre iznervirao na te lažne moraliste jer ja kažem 204 porodice odozdo odveženo kamionima. Niko glavu 204 porodice sa decom, invalida, bez nogu, bez ruku i ostalo, koji su na železnici to izgubili, gde su ih vozovi prilikom sklapanja garnitura kidale im noge i ruke. Niko se nije setio, a sad su se setili za neko miksalište gde su azilanti živeli i za neko prostor gde su pravljene žurke i ostalo. Zato kažem i tu situaciju. Znači, nemojte ljudi da mi pričate takve bajke. Znači, tada sam došao i rekao sam ja odavde ne idem. Vladan Glišić i Boško Bradović me mole da izađem iz Rika i da ne pravim više frku. Jer ja sam u jednom trenutku pukao i rekao sam ljudi ili ćemo da se bijemo, da sačuvamo ovo ili treće nema. Šta smo dolazili uopšte? A danas taj isti Đurđević kaže evo možete da kopirate, možete da slikate, dobit ćete na CD-u. Šta se to promenilo? Tad su, podsećam, žuti čuvali izborni rezultat. Žuti. A danas su ti žuti neki koji se opet bore se bore za izborni rezultat. Ne znam šta se to promenilo. Kaže za ovog baju bandita, kaže sam nadimak je dovoljan, kaže Darko, a nadimak je dao otac svome sinu. Nemam šta da kažem, rekao sam putku sadak, kroz centar mesta ima da ostane nevjerovatna pitanje stvar. Za tebe od Dragoljuba. Koliko je normalno da se u Riku glasa o tome da li je prekršen zakon ili nije? Ako se radi tako, čemu zakon? Pa i u sudu se preglasava. Da, pa i u sudu. On kao slobodno sudijsko uverenje. Slobodno rikovsko uverenje. Penal. Kaže, da li je gost iz Palanke, da li poznaje Miška Stačevića? Nije nisam iz Palanke. Iz Palanke. Ali je ne... Palanački zet. To da. Nije mala stvar. Kusadački zet. Kusadački zet. Nije to. To je veliko selo. Jeste, to je jedno od najvećih u Srbiji. Jedno od najvećih u Srbiji, ja mislim da u ovom trenutku možda čak i najjače, zato što je Azanja podeljena na tri sela, Grčac, Azanja i... Pa je pala na drugo mesto. Blokiralo mi ono, pa sad više nije, možda čak na četvrtom, petom mestu. Obrež je jedno vreme parirao Azanji, Obrež iz možda opštine... Veliki Trnac, opštine možda veliki Trnac. Pa to sad ne mogu da tvrdim dole ta mesta, ali mislim da Kusadak, bilo bi zanimljivo vidjeti taj izveštaj Zavoda za statistiku, mislim da je inače, dužinski mislim da je to najveće selo u Srbiji, jer mislim da u dužinu i površinu koju zauzima ima preko 20 km. Znači, između Mladenovca i Smederevske Palanke ima nekih 27-8 km od toga. Uglavnom je Kusadak. Uglavnom je Kusadak koji ima tri železničke stanice. A autobuski ko zna koliko? Imam ja prijatelja u Kusadku, ako sad sluša Biki, moj drugar, pozdravljam ga puno, jedan sjajan čovjek. E, Ilija kaže, dobar dan, dakle, Srbija je truba i treba pakovati kofere i otići, to jest pobeći. Ilija Mlačak. Baš ubije u pojam takav rezon i takva perspektiva Srbije. Šta mislite o Đurđeviću, predsjedniku Rika, on je profesor naslednog prava na pravnom fakultetu, baš se srozao, srdačan pozdrav. Tebi nije bio profesor. Kad sam ja studirao, bio asistent i mi smo ga zvali pogrdnim imenom. Ne bi da sad pričam, možda me tuši. Mora da je, aha, aha, dobro. Jedna domaća životinja koju svi vole da jedu. Dobro. Kaže, 204 porodice, pa što se niko nije branio? Kaže, Neven, mene bi iz kuće mogli samo da iznesu u najboljem slučaju sa prva dva, tri koja su upali, ušli. Pa njih su i iznosili i oni su se branili i policija je bila tu i veliki broj krivičnih prijave podnet i ja zastupam 60 porodica od ozdo u postupku protiv. Zato što su se branili i protiv njih su podnesene krivične prijave, tako? No, da ne pričam sad, mislim, jedna od porodice je moja tazbina, moja tašta dole živala u tom delu, ja vrlo dobro znam kako je to, da ne pričam sad ja to. Mogu ja samo zamislim. Tazbina mi je rodom iz Kusatka, ali žive ljudi u Beogradu, dobili su taj, tu kuću su dobili na ime rada na železnici. Kaže, Milane, mali prilog u vezi sužavanja definicije, Žak, pričao sam prema što ti došao, kako su ovde političke partije nadmeću koja će da da definiciju ko je Srbin. I šta je Srbin? Znaš, prvi davalac atesta patriotskog je bio Šešelj, ono, za koga on kaže da je Srbin, to je Srbin, za koga on kaže nije, nije, znaš, ko da on daje ateste, znaš, pa onda ovi drugi koji su, ko ne piše ćirilicu, nije Srbin, ko je ateista, nije Srbin,
ko je ovaj, znaš, na kraju ispade, Srbin je samo onaj ko piše ćirilicu, moli se jedno 6 puta dnevno, obavezno je Ljotićevac ili Nedićevac, nikako ne se bude nešto drugo, znaš, i na kraju ispade ima 100.000 Srba, sve ovo drugo su dođeš, znaš, kad tako služiš definiciju. Da. I sad kaže Žak povodom toga, kaže, naime, ko zna koliko puta sam pitao, pisao Dverenima šta misle o Srbima koji nisu pravoslavci, što je moj slučaj. Misliš li da sam dobio odgovor, jesam Otojić. I tu mi je već bilo sumnjivo, ali su me uporno zvali kad god je trebalo se nešto potpisuje i slično. Znam da ne voliš da se priča o tome, ali mislim da se ni ti, kao što si rekao u par navrata, pravoslavni pagani, nisi dobro kotirao. Ne moraš ovo komentarišiš ako ti je mrsko. Mene je baš briga kakvim očima neko gleda na mene. Ja sam suviše mator da bi obraćao pažnju na to. I za mene je Srbin onaj ko se osjeća Srbino, što s mene tiče, može piše i kineskim pismom. Ja nemam tu vrstu, lepo je pisati ćirilicom, ali ne možeš ti nekako kaži, nisi Srbin zbog toga što pišeš latinicom, znaš. Pa ne znam, iskreno, ja u kancelariji isključivo koristim ćirilično pismo i pišem sve ćirilicom, ali iskreno imam veliki broj prijatelja koji su van ove zemlje, imam sad, da kažem, ono, Facebook profil i određene stvari pišem na latinici. Ja iskreno imam Grka, prijatelja iz Florine, znači to je mesto na granici između Makedonije i Grčke, znači sa grčke strane granice, čovjek iz Florine, majka mu je nekim daljim kolenom Makedonka, živi u Hamburgu i dosta stvari pišem na latinici na Fesu da bi on mogao da pročita, jer mi je veoma, kažem, bitno da on čovjek, ono, neke stvari, pogotovo vezano za porodicu i to, može da razume. Razume to latinično pismo, srpsko, zna sve, zato što je baš živeo na granici sa Makedonijom, to je blizu Ohrida, blizu Bitolja dole. I onda, kažem, jednostavno, iz toga pišem ponekad i latinicom, ali da li sam ja manje Srbin što pišem tada latinicom, to ostavljam nekim drugim. Gde je Mješa Selimović bio Srbin? Si izjasnio kao Srbin. Jel Srbin bio Nušić, koji je bio Cincar? Mislim, da. Nije to tako usko kao što neki pa hoće napraviti. Pa ne, zato kažem, ne bi to da komentarišem, vidim da me određeni ljudi napadaju na ono, čak i preko Fejsa, kao pišeš latinicom, vamo, tamo. Wow. Ma dobro, bre, ljudi, vaše pravo, slobodno me napadajte, ja kažem, ja ću da trpim, a onda ću postavim pitanje samo šta vi radite i šta ste uradili u životu, ajde da se merimo tome. To, ako ti je najveći uspeh to što pišeš ćirilicom, onda si svaka čast, kroz. Brate. Da. Kaže, najveći broj radnika na ženici, Dragan, moj drugar, kaže, je bio iz Kusatka. To je bila najveća i najdalja dnevna migracija stanovnika u Srbiji. Danas mislim da je najveći broj radnika iz Kusatka. I upoznato o željenju. Pa ne, pa kažem, znači moja tašta je žena koja radi na železnici, ona je žena iz Kusatka, dobila je to silom prilika u tom dijelu tu, preselila se za Beograd kao samohrana majka i ostalo. Kaže, da li nakon ovih izbora na delu imamo povratak stare proratničke retrogradne politike iz 90-ih u vidu Šešelja i Vučića, odnosno podelu na drugosrbijance, populiste SRS-a i nas normalne izglede u manjini? Pa ne, evo, ono što je veoma bitno i što je simptomatično, naš stari budući novi premijer je pokazao ideje možeš da promeniš. Karakterne. Karakter nikako. Temperamentne. To je ta priča. To je stalno priča, znači, čak i ta radikalska crta se pokazala ovih dana u njemu i to je ostalo. Ja nemam potrebe dalje da komentarišem bilo šta, zato sam rekao, čovjek je lepo silovao Srbiju i pokazao, evo vam ga svima, i dalje sam najjači. On bi bio najjači i sa 16%. I sa 16, bre. Sigurno sam. Ima više od ostalih. I to je njemu dovoljno. Ima više od vas, bre. Ljudi, shvatite. I evo ona izjava, hoću sve da uzmem, hoću sve. To je juče valjda na nekom polaganju, kako ja kažem, temen kameljca. Temen kameljca. Kaže da je interventni uvoz kamena temeljaca bio tokom izbora, pa, nema i dovoljno. I nastavlja se posle izbora. Kaže, koji bre odlazak iz zemlje, kaže Zamboni, ne bi vam se majka porodila u Srbiji da je Bog hteo neku drugu zemlju, ne naginji se van. Pa, nisam otišao i neću otići, ali kažem. Imam, kaže za Iliju koji kaže da Ilija se koleba već neko vreme, izbriso bi i ne bi izbriso, ne zna dečko šta da radi, znaš. U stvari, šta bi mogao da kažeš da te neko pita ili da idem ili da ne idem? Šta bi mogao čovjeku mu kažeš? Ako mu kažeš idi, otero si ga. Ako mu kažeš nemoj da ideš, poslije kažeš to me ne pusti. Evo, reći ću najjednostavniji primjer. Imam prijatelja koji je bio jedini fizioterapeut sa višom fizioterapeutskom školom, znači da kažem sa 6. stepenom u fudbalskom klubu Partizan.
Znači, on je jedini, znači, od mlađe garde ljudi. Znači, svi ostali imaju u srednju medicinsku školu, smer fizioterapeut. On je jedini, znači, ima šesti stepen. Čovjek je uzeo godinu dana neplaćen u fudbalskom klubu Partizan i otišao da radi. Ni manje, ni više, nego u Maleziju. U Maleziju je otišao čovjek da radi. U obližnju Maleziju. U obližnju Maleziju. Ti, znači, držiš kontakte sa Partizancima? Pa šta ćeš, svako mora da ima jednog retardiranog prijatelja. Ako te slušam... Kao, to ti je ono kao Barty Milhouse. Svako ima jednog retardiranog prijatelja. Neki, hvala ti što si bio danas ovde. Hvala tebi što lepa si priča. Me pozvao i što si mi eto... Živi bio, da pa bit će prilike još. Tu smo, što kaže, i u komšiluku smo, pa nažalost, mladi ljudi poput tebe, još uvek mladi ljudi, ne dobijaju, čini mi se, dovoljno medijskog prostora nigde. Gde god ne, vidim, ja nisam nešto, željan su, medijskog prostora, najiskrenije, uopšte, ne patim od toga. Nego, ali, slabo se čuje uopšte glas mladog sveta. Svi mi stariji pametujemo puno, a mi tumačimo šta vi želite. U stvari, dobro je da mladi ljudi sami govore o svojom. Pa da, ali ja bih voleo da se čuju i ti stariji ljudi koji jednostavno drugačije misle od svih ovih koji su trenutno političari i tvrde da su političari. Dobro. Hvala ti još jednom u svakom slučaju. Hvala i tebi. Ostanite sa nama, ja se vraćam za desetak minuta, puštam pesmicu odavde, da ne bi došao u napast da Nikolina pušta muziku. Sa vama smo, dakle, ponovo za desetak minuta. Vraćamo se u Gnev Srbije, kaže Marko, samo trenutak Mare, kaže da li će na jesen uslediti frontalni napad na Tomislava Nikolića. Vučić možda neće direktno, ali će pustiti svoje kirove na njega, tipa Šekija, Zorana Mihajlović, Babića, Vulina, možda i Šešira izvuče i još nekog igrača da bi na kraju izboksao Šešira za predsjednika. Otkud znam šta će biti? To je jedan od mogućih scenarija, ali ne i obavezan. Mićo kaže, iako je stanje u Srbiji ovako, od mene nećete čuti ono, ne okreći se sine. Zamboni kaže, može Skype slobodno, nisam besan. Može, kako ne može. Cviko kaže, imaš još 10 minuta. Pozdrav Milane, samo za tvoju informaciju. Aha. Nikakav problem u razvoju moj nije, vrlo rado, kad god ti je volja. Naravno da može. Samo jedan sekund. Dobro, Rajko kaže, najnovija informacija, u Čačku blokiran server Poreske uprave, sve banke blokirane i nema transakcija. Danas četvrtak, sutra ne rade Veliki petak, subotom ne rade, ani posle praznika. Znači da se nešto veliko mulja i otima ovoj državi. Uf, to ne znam. Moguće, ali da ti kažem pošteno, u ovom trenutku ne znam šta bi moglo biti u pitanju. Stvarno ne znam. Ha, moguće i da se mulja nešto. Šta znam, ovo je zemlja... Pelina i drača, što bi rekao pesnik, jel? To sve može da se desi. Evo ga Zamboni. Alo, druže, prijatelju, brate. Jel me čuješ? O, Milane! Gde si Zamboni, ljudski karakteru, šta radiš? Živim. Živim pomalo, onako živuckam. Srbija je to, nema tu života, tu ima živuckanje. E, kako si? Evo starački, kako ću budem, sedim ovde. Ismo se čuli odavno. Jes, istina. E, si dobro, dobro si. Da, bome. E, ajde da mnogo ne davim, vidim kraj emisije. Kaži, o čemu se radi? E, pa kako sam ja ukapirao, pričate Šešelju, šta on planira, njegove kombinacije. Ajde sad pustimo Šešelj. Da. 26 godina mi pričamo o istim ljudima. Je li ima neko nov? Ne. Šešelj. I oni najnoviji su 15 godina već u politici na ovaj ili onaj način. Da, bome, koji nisu valjali, a sad gledaju da valjaju. Znači, o istom šljamu i ološu pričamo i očekuju da nam bude bolje. Kako da nam bude bolje? A kako može da nam bude bolje kad ista bagra, šljam i ološ je, se vrti oko nas? Da. Nema, mislim, da bude, ajde, jesmo naivan narod. Nismo glup narod, nismo. Samo smo naivni. Naivni smo. Pazi, imaš 26 godina iste ljude koji su teški u nekoliko desetina miliona evra. To nema šanse da nije. Jer smo pre dve godine pričali
da je Boško i ova, kako se zove, ova Sanda, da su valjali 1,5 milijuna u dan. Jeste, tačno bilo, jeste. Sad to izlazi na video. De, znači, samo pare. Interes, interes, a narod kopita. Ko pa, moraš narodu, mora pričaš neku priču, to je tako, znaš, prosto nešto mora se priča. Znaš, ali ne, a što oni pričaju, to je njihov posao, oni su plaćeni da pričaju. Nego što mi to prihvatamo. Mi to prihvatamo. Ti si čuo možda, ne znam da li si čuo, ja slučajno sam gledao televizor, kaže Vučić, nećemo da dozvolimo tamo Majdan, Ukrajinu, Makedoniju, Skopje. To je već pretnja. Ko tebe pita da li ćeš ti da dozvoliš ako ustane 100-200 hiljada nezadovoljnih ljudi u Beogradu? Ako to može da se desi, na primjer. Valjaće da se desi. Valjaće da se desi. Druga stvar. Malo pre bio ti ovaj prijatelj, gost iz Kusada, kako veše? On je zet kusadački, nije... Aha, pa dobro, nema veze, nema veze. To je kod Kuzmevske Palanke. Nema, Milane, ja sam, gledaj, oni sad više ne pričaju o ulasku i članstvu u Evropskoj uniji. Oni pričaju o putu. A na tom putu ima da bude ispiranje mozga. I kad mi stignemo tamo da je Evropska unija i tamo ne nađemo nikog, kao što niko nećemo ni da nađemo, onda će da bude, pa nije bitno što nismo ušli, bitno da smo se opravili kao Evropa. A znaš šta ti to? To ti da nam isperu moze. Znači, koliko god da smo mi ovakvi kakvi smo, ajde, nije bitno. Znači, u našim glavama, mozgovima, srcima, barem ima neke pometnje. Nešto se dešava. Ima ljubav, mržnja, ogorčenje, oproštaj. Nešto se dešava, ima neki duševni osjećaj. Ovamo kod ovih tamo, šizofreničara na zapadu, nema ništa. Prazno. Prazno srce, prazan mozak, nema ništa. I mi kad uđemo u taj sistem, onda posle može da uđemo i da ne uđemo. Ako nam deca budu kao roboti, kao aveti da tumaraju po ulicama i u svom životu, onda džabati i Srbija i svega i svačega. To je tačno. Gledaj, ti znaš da sam bio 15 dana u šest. Da. Znači, 15 dana, da sam bio 15 meseci, ne bi pričao, jer ja bi se već uklopio u to i to bi bilo to za to. Ali onako, na prvu loptu, ja sam bio kod ljudi koji su me lepo primili, tu već nema šta, ali na prvu ruku ono što sam vidio, onako, na prvu loptu. To ti je, Milane, ovako. Evo, služaj me. Tako mi objašnjava i žena gde sam bio. Radiš 8 sati i platiš dažbine. A popodne, ako nisi željan svoje žene i dece, radiš 8 sati i platiš dažbine. E, jedina dobra stvar je, ako ti se noću ne spava, možeš da ideš da radiš i da platiš dažbine. Znači, života nema. Znači, života nema. E sad, ti, na primjer, kao pismen, produhovljen čovjek sa nekom ambicijom, imamo neke želje, ako želimo da stvarno, ajde, za meni za tebe kasno, kako si ti rekao, mi odavno nismo većinski vlasnici svoga života, da barem našoj deci utuvimo u glavu da nema, pazi Milane, nema bolje od naše zemlje. Ne postoji, pazi, ej, ne postoji. Nema pare, lažu, samo pare nema. To lažu. Ima pare za 20 dana da se vratiš kući. Da ne upotrebi mitar i da dođeš kući da se kučiš. Nema pare. Pa ne bi taj sistem napravljen bio da oni imaju svi pare. Taj sistem vlada svugde u celom svetu. Znači, nisam ja studirao tamo njihov ustav i zakon, ali vidim šta se dešava. U Švedskoj nisam video Šveđanku. Nisam video Šveđanina. Arapi, Turci, tamo... Sad ti ja znam, ko već živi. Nema života, nema bolje zemlje, kunem ti se, od naše zemlje. Kakva goda je, pazi, i Vučić, i Janko, i Marko, to su prolazne, minorne ličnosti, bitno je da mi ne dozvolimo
da mi koliko toliko koji slušamo ovaj radio, koji smo, da kažemo, na pravom putu, ne skrenemo da decu, porodicu usmerimo da ostanemo ovde. Da li ima para ovde? Ima. Da nema para, ne bi se bagra borila za vlast. Što bi se borila ako nema para? Nema razloga. Sedimo ovde, napravimo zemlju normalnu i vidjet ćeš da može da se živi. To su izmišljotine, ti zakoni njihovi. Ja sam vidio tamo zabrane. Pa terajte se u tri lepe za sve zabrane. Imaju kontejnere, primjera radi. Ovde ide novina, ovde ide karton, ovde ide staklo. Pa šta sad? I šta je sad to velika stvar? U čemu je sad? Pa dobro, ja imam kontejner ovde i tu ću da bacim šta hoću. I šta sad? U čemu je naša greška? Znači, to su neke sitnice na kojima nas oni pravi glupi. Glupi. Imaju ležeće policajce, imaju stubove, imaju semafore. Pa imamo i mi to imamo. Pa šta? Ja. Tako. Nemaju ništa, pazi. Što kaže Zoran, evo vidiš ova zgrada 300 godina stara, urađena fasada. Pa jest urađena fasada. To ti ko ove naše starlete kurve što se napumpaju silikonima i urađena fasada. Ima fasadu. Ima fasadu, to je to. Pa znaš šta? Ti znaš da ja u Beograd ne volim da dolazim. Pa Beograd je, znaš šta je Beograd? Raj. A moja Švajcarija ovde, Vrnjačka Banja, Bašta, pa nema ne Stockholm, nego Malme, Švedska, Berlin, Bonn, Beč, ne vredi, pazi, ne vredi koliko vredi ovaj park u Vrnjačkoj Banji. E sad, da li mi to možemo preko radija na neki način da ljudima stavimo do znanja? Pazi, znači, sad će neko da kaže, ovaj sad filozofira, bio, ma nisam upoznao nikog, i slovima nikog. Ali sam video, znači na prvu loptu sam video da je to bižuterija. Jedna obična bižuterija i da tu nema života, nema. Najbolje je da mi našu decu uvedimo da sede tu desu. 25.000, tamo 2.500 evra ne vredi ništa. I slovima ništa. A kad si tu sa 25.000, pa imaš oca, majku, brata, sestru, komšiju, ja imam Milana, ti imaš mene, ona ima Janka, Marka, nekako ćemo da se skupimo. A tamo nemaš ti kome da se obratiš. Znači, tamo si izgubljen, mrtav čovjek. Apsolutno mrtav čovjek, tebi spasa nema. Da li si me razumeo, da li su ljudi... Vrlo dobro sam te razumeo. Najbolje, eto... Aj, malo se šalimo, sutra dan, evo kurentice, kad budem predsednik, tebe stavljam za savjetnik. Da, tako je. Pa morat ću, pa šta ću, pa ti. To jedino tako bi pristao. Da ti izvedem na put i da to stavim, ne ide. Ne ide. Ne ide. Važi, druže, hvala ti, živ bi bio. Ništa, Milane, ajde, budi pozdravljen ti slušalci, pa se slušamo u budući. Živo bi, prijatno. Živ bi. U Švedsku sve Arapi, Crnci i Kinezi, kaže Željko. Ima svačega. Maja kaže, evo od jutra ćeš jedna vesti iz Tanjuga, telepromptera koji na vrlo ružan način govori o DSS-u i Dveri, a u koliko buke za grupu koja navodno ima samo 5% birača, buka laži uvrede. Da li je to balkanski divlji manir? Naravno da jeste, neviđena, ali tako uobičajena sramota. Moje pitanje novinarima, kada će prestati ovako gruba zloupotreba novinarske profesije? Nikad. To je takva profesija. To neće prestati nikad, to nema da imaš pogrešnu predstavu o tome, uopšte misliš da će tu nešto bitno se promeni, od toga nema ništa. To su društveno-politički radnici, tako treba razumeti novinare. Ne smeš da padneš u napast da misliš da je to stvarno novinarstvo. Šta sam još ono video novo da je stiglo? Kaže Ivan Vejvoda, kaže birači u Srbiji žele da nastaje putem koji je ova vlada krenula. Ivan Vejvoda... Crkuće je onako, što kaže, kao kanarinac, u kojeg god kavez ga staviš, on peva. Tako i ovaj. Birači u Srbiji, uglavnom, postoje dve grupe birača u Srbiji. Jedni koji hoće Vučića i oni koji neće nikoga, dakle, abstinenti od izbora. To su dve najveće grupe u Srbiji. Ona prva koja neće nikoga je najveća.
stranka u Srbiji. 45% ljudi ne izlazi na birališta, a Vučić je dobio 48% od one druge polovine, što znači dobio 25%, on je tek drugi u rangu. Juga Linjo kaže, pozdrav Milanče, druže moj, tebi i svim snagačima, nisam stigao slušao emisiju od početka, ali uspeh malo na kraju, pa se morate pozdravim. Pozdrav i tebi, Sokole. Prema tome, nemojte nikako da zaboravite da je najveća stranka ona koja ne izlazi na izbore. Oni su i ispred Vučića i ispred svih ostalih. Tu ne treba imati nikakvu iluziju. Ne treba uopšte imati to predstavu. Najveća stranka, najveća politička opcija u Srbiji su oni koji ne izlaze na izbore. I to treba tako da se razume. Bila je ovo još jedna emisija Gnev Srbije. Sutra sam s vama u uobičajenom terminu kao i do sad, od 11 časova. Želim vam prijatno popodne i ostavljam vas Nikolini na njeno muzičko staranje. Prijatno.